Dobro veče. Evo, pitaću vas bez ikakve ironije. Da li ste stvarno znali da u Ustavu piše da su građani Srbije nosioci suvereniteta? I ako je to stvarno tačno, ko je oteo suverenitet građanima? Da li je oteo režim ili opozicija ili evropski parlamentarci? Dakle, šta je vaš utisak? Da li je stvarno moguće porediti rezoluciju Evropskog parlamenta i ultimatum Austro-Ugarske 1914. godine? Da li je stvarno moguće reći da ono što smo gledali na konstitutivnoj sednici parlamenta, da smo zapravo gledali vređanje, pljuvanje i optuživanje matematičara profesora Stojana Radenovića da je lopov? Da li možemo da se saberemo, da razgovaramo pošteno, da mislimo različito, ali da vidimo šta je stvarno, a šta nije? Večeras u emisiji Utisak nedelje, Pavle Grbović, dobroveče, predsjednik Pokreta slobodnih građana, Nemanja Todorović Štiplija, urednik portala Western Union. European Western European Balkans. Hvala vam što ste večeras ovde. Hvala vam. Predrag Marsenić, potpredsjednik Nove demokratske stranke. Dobro večer, hvala na poziv. Hvala vam što ste ovde. Jedva čekam da se vratimo posle pauze. Da, pa hajmo da krenemo od onoga što su gledaoci nacionalnih frekvencija mogli jedino da saznaju o tome šta se desilo prošle nedelje u Strasburu. Dakle, rezolucija Evropskog parlamenta jednaka je i najviše podsjeća na ultimatum Austro-Ugarske iz 1914. godine. I evo, Pavle, ovo je prvo pitanje za vas. Dakle, je li to moguće porediti? Naravno da nije. Mislim da je to poređenje koje je dala Ana Brnabić sada. Pitanje koliko je uopšte umesno i pametno da se mi referišemo na poređenje Ane Brnabić. Dakle, niti je ovo 1914. godina, niti je ona Gavrilo Princip. Jedino što može da se poredi jeste da je period Prvog svjetskog rata bio period velikog stradanja srpskog naroda u ratnim uslovima, a da je period njene vlade period velikog odliva stanovništva u mirnodopskim uslovima, koji se po nekim brojevima skoro pa može meriti. Sve ostalo je potpuno drugačije i sve ostalo je jedna najjeftinija kvazipatriotska retorika kojom pokušavaju da zamaskiraju ono što se u Strasburu desilo, a to je veliki poraz režima Srpske napredne stranke i ono što je dugoročno jako značajno za građane Srbije, to je konačno da je došlo do institucionalizovane promene odnosa koje Evropska unija ima prema režimu, dakle ne prema Srbiji, i to je jedan od važnih uspeha, već isključivo prema režimu Aleksandra Vučića. Aleksandar Vučić je do sada bio posmatran, to je bila mu je dodeljena uloga ključnog mira, ključnog faktora mira i stabilnosti na Balkanu. Ali niko nije naivan da ne zna da to nije zato što on čovjek sposoban da širi mir i ljubav, već zato što je imao najveći destruktivni potencijal i da računica bila da ukoliko se taj čovjek drži pod kontrolom i ako mu se zauzvrat daju neke koncesije u vidu slobode da na svom terenu može da radi šta god hoće, mi ćemo imati mir na Balkanu. Sada je više nego jasno da mi nemamo ni mir, ni demokratiju i da je ta politika stabilokratije koju je uvela Angela Merkel doživjela potpuni debakl i da je neophodno da dođe do promjene odnosa. Ova rezolucija koja je usvojena jeste odličan korak u tom pravcu. Ona je također veoma značajna zato što ona vraća poverenje, ono poverenje građana Srbije u Evropsku uniju koji su oni izgubili upravo zbog tog kalkulantskog pristupa od strane nekih evropskih zvaničnika svih prethodnih godina, da li je to Bilčik, da li je to Varhej, da li je to Charles Michel ili neko drugi. I ono što je ključna stvar jeste što je sada ovaj režim svrstan u kategoriju nedemokratskih režima, autokratskih režima, režima koji kradu izbore, režima koji uništava institucije, režima koji zatvaraju građane, gaze ljudska prava, koji gase medije. Iz te kategorije, iz tog kvadrata kada vas neko stavi, tu se jako teško izlazi, gotovo nikada. I mislim da je to jako značajna stvar za građane Srbije i mislim da smo predugo čekali da se to desi, ali eto, konačno smo i to dočekali i verujem da to može da nas dovede do nekih pozitivnih ishoda u bliskoj i u nekoj srednjoj budućnosti. Evo, pitaću sad odmah vas, da li vi delite ovaj utisak? Naravno, deo sa kojim se potpuno slažem, to je taj nedemokratski karakter ovog režima.
Znate kako, gospođa Brnabić je toliko puta rekla nešto što nema nikakve veze sa realnošću i što je čisto politikanstvo. Pravi ultimatum, onaj koji je postao pred Srbiju, bio je francusko-nemački sporazum. I ova vlast na taj ultimatum je odgovorila pozitivno. Dakle, ona je na to pristala. Ne samo da je pristala, nego je Ohridski sporazum prihvatila kao implementacioni sporazum i njega stavila na sajt vlade. To je na sajtu vlade, Ane Brnabić. Zašto oni gledaju ovo kao 1914? Zato što je to ugrožavanje njihove vlasti. Njima je najbitnija vlast. Znači, između Kosova i vlasti oni će se uvek odlučiti za vlast, ne za Kosovo. I to smo vidjeli ovih 12 godina. Oni su nedemokratski režim punih 12 godina. Vi ste imali kršenje ustava i po pitanju tog francusko-nemačkog sporazuma. Kad ste rekli suverenitet naroda, Aleksandar Vučić je taj koji je ukinuo suverenitet i narod i države Srbije na Kosovo i Metohiji. To je on uradio. Mi smo imali našu instituciju od 2013. godine. Što tiče same ove deklaracije, da tako kažemo, ove rezolucije Evropskog parlamenta, ona je dosta ponižavajuća za Srbiju. Glavni krivac za to... Oprostite, za Srbiju, za građane Srbije ili za režim? I za Srbiju u celini. Reći vam zašto. Glavni krivac za to je vlast, naravno. Oni su ti koji su krali izbore. Nije opozicija ta koja je krala izbore, nego vlast. Ali ona je poražavajuća upravo zbog situacije u kojoj smo se našli. Znate, mi imamo nevjerovatno iskustvo. 1945. imali smo jedan režim gde je jedan čovjek mislio da može da vlada večno. I vladao je praktično do svoje smrti. Onda smo imali neki mali predah, pa se pojavio Slobodan Milošević koji mislio to isto. Pa je 96. ukrao izbore. Pa se sećate Gonzalesa koji je došao, nekako smo to zabašurili i rešili. On je 2000. ponovo ukrao izbore. 300.000 albanskih glasova je ubacio. Dakle, sad se opet pojavio čovjek koji misli da je jači od države, koji misli da može da vlada večno. Mi imamo problem. I taj problem, mi smo na stanovištu kao novi DSS, treba sami da rešavamo. Jer kad god dođe ta pomoć sa strane, mi naš mentalni sklop ne promenimo. Mi i dalje ostajemo u tom sistemu da će nam se za 10 godina opet pojaviti neki čovjek koji će pomisliti da je jači od sistema. Da je on sistem i da možda vlada 10, 15, 20, 30 godina. To je problem sa kojim sami moramo se suočimo i tu nam neka pomoć Evropske unije, nažalost, neće biti dragocena. Tu, naravno, postoji i ona činjenica, sećate se ono Churchill kad je rekao kad su uvodili komunizam kod nas, pa neće ti živjeti tamo svojim saradnicima. Oni vrlo često gledaju sopstveni interes, gotovo uvek. I ja se plašim da kroz ovu rezoluciju oni Srbiju stavljaju u nezgodnu situaciju upravo po pitanju Kosova. Vi ste vidjeli u posljednjih 12 godina Aleksandar Vučić je bio kooperativan po pitanju Kosova, držali su ga na vlasti. Sad on ima da bira. Sad on ima dva izazova. Jedno je Kosovo, drugo je njegova vlast. I ovo da je pokrao na izborima. Šta mislite, šta će izabrati? Ja znam, izabrat će svoju vlast. Odreći će se još neke ingerencije Srbije na Kosovu. I zbog toga smatram da je ovo opasno za Srbiju. Šta vi kažete? Ne mislim da je pitanje Kosova u suštini ovde glavno. Zato što, mislim, i tekst rezolucije i sve ono što se dešavalo u posljednjih nekoliko dana, a i cela ova dva meseca, govori o tome da su evropske institucije po prvi put ozbiljno zabrinule za stanje demokratije u Srbiji. Ja razumem da postoji ovde jedna slika koju je vlast stvorila da su odnosi Srbije i Evropske unije isključivo vezani za dijalog Beograda i Prištine, pored, recimo, uvođenja ovih restriktivnih mera, sankcija Rusiji, ali to uopšte nije tako. Slojevit odnos Srbije i Evropske unije bazira se na mnogo stvari koji su propisane još od sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju na ovu stranu. Tu su evropski fondovi, tu je mnogo stvari koje Srbiju i Evropsku uniju povezuje. Evropske institucije žele da prosto ta država sa kojima imaju odnos, koja želi da bude članica, pod jedan bude demokratska. To je neka novost, ako se ne varam. Šta se to desilo? Znači, mi smo ovde slušali godinama unazad i to smo čuli i od govornika predsjednika opozicije u Strasburu, dakle da smo mi svedoci, da smo stekli utisak da Evropu mnogo više zanima stabilokratija nego demokratija i da su spremni da pređu preko svih rušenja svega što se ovde zove institucije u ime ovoga o čemu govori gospodin Marsenić, samo ti budi poslušan oko Kosova. Vi sada kažete
kažete ne, ovo je sada nešto novo, njih ovde pre svega zanima demokratija. Šta se to desilo? Stvari su se promenile mnogo. Prvenstveno to je odlazak Angele Merkel i neka nova vlast u Nemačkoj. To moram da kažem da je ključna činjenica. Posle toga, rekao bih, odnos ne Srbije, nego režima prema nekim grupama u regionu, znači u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, u Crnoj Gori, na Kosovu i u Makedoniji, koje u svakom trenutku mogu da posluže našim vlastima oko bilo čega. Ja mislim da Evropskoj uniji i državama članicama nije u interesu da postoji neko ko bi na taj način mogao da destabilizuje region. I treća stvar je svakako Banjska i sve ono što se desilo tada. Mislim da je tu, da je to neka crvena linija koja je pređena u tom momentu. Pavle, šta je vaš odgovor kad gospodin Marsenić govori o tome da bi ipak bilo bolje da ovo sve što, o čemu, da nema ništa sporno, sve što piše u toj rezoluciji, to... Da, to se slažemo, dakle, to je tačno napisano. Ali da nam ne trebaju stranci. Šta je vaš odgovor na to? Hvala vam na tom. Ja svako planirao da odgovorim gospodinu Marsiniću, pa sad neću morati da imam još jedan odgovor pored toga. Ja mogu da se složim s jednim delom da ovo nije prijatna situacija za nas kao građane Srbije, za državu. I u momentu kad je ta rezolucija usvojena, mi jesmo bili zadovoljni zbog toga što je ona potrebna Srbiji. Takva dijagnoza je potrebna jednom društvu koje se suočava sa svim ovim problemima, ali niko nas nije bio srećan zbog toga. Mi nismo bili usrećeni što se, čak i o takvom režimu koji predstavlja našu državu, što se govori loše o toj zemlji, što se naša zemlja stavlja u jedan loš kontekst. Ali to je odgovornost vlasti, to moramo da kažemo, to je jasno. Sramota, mislim, to je sramota režima, nije sramota ovih građana. Ključno pitanje je zašto mi tražimo pomoć Evropske unije. Dakle, ne samo zato što ono u što ja duboko verujem i zašto je Pokret slobodnih građana iskreno zalaže, a to je da je članstvo Srbije u Evropskoj uniji vrhunski interes Srbije, već zbog toga što u tim zemljama možemo pronaći primere kako da se izborimo sa problemima sa kojima se mi suočavamo. Te zemlje daju dobre primere. Mi ne možemo to da tražimo od Rusije i od Kine. Ne možemo jer te zemlje ni same nemaju slobodne i demokratske izbore. Dakle, Evropska unija, ona nije samo politički moment. Evropa nije samo geografska odrednica. To je jedan vrednosni projekat. To je jedan mirovno-politički projekat, izuzetno uspešan, koji jeste satka na tim vrednostima koji su Srbiji do kraja ugažene. To su upravo one vrednosti koje se nalaze i u našem ustavu, i to u članu 1, dakle, gde se govori o tome da je Srbija država svih njenih građana i da je bazirana na tim evropskim vrednostima. Ja bih voleo da smo mi u situaciji da sami možemo sve ove probleme da rešimo. Ali mi smo trenutno, pre nedelju dana smo imali situaciju da su naši sudovi oslobodili ubice Slavka Ćuruvije. Istovremeno dok neki studenti i dalje su pod optužbama da su rušili ustavni poredak. Mimo situaciju da Ustavni sud još uvek nije odgovorio na sve naše zahteve. Mimo situaciju da su naše izborne komisije rekli da nosioci lista nisu ovlašćeni da podnose prigovor. To je izrugivanje pravu i pravdi. Prosto ja verujem i da ste vi, gospodine Marsiniću, inteligentna, obrazovna osoba, da ste za mnogo toga sposobni. Ali ako vam neko veže i ruke i noge i stavim povez oko očiju, vama je potrebna pomoć. Ali nam je potrebna pomoć od strane oni koji tu pomoć mogu da vam daju, a mogu da vam daju samo oni ljudi koji dele taj vrednosti sistem, koji imaju institucije i koji su te vrednosti implementirali u političku praksu svojih života, a to jesu zemlje Evropske unije. Ali to su oni implementirali kod sebe. I to uopšte nije sporno. Pitanje je da li će hteti da implementiraju kod nas. Jer vi ste videli 12 godina kršenja demokratskih procedura u ovoj zemlji. 12 godina ovaj režim krade novinama na način izbore. 12 godina oni na medije utiču na način koji je katastrofalan. Pa nije bilo neke reakcije. Ja se plašim da će se to nama ponoviti ukoliko mi sami ne promenimo matricu našeg ponašanja. Kad kažete demokratija, jeste, vi ste u pravu, postoji problem te demokratije i oni su to sad primetili. Međutim, ta Evropska unija od nas traži nešto što nije demokratski. Ta Evropska unija traži od nas da priznamo Kosovo, iako je to suprotnosti sa našim ustavom. Je li tako? Gde je tu onda demokratija? I te vrednosti
one nisu više takve kakve su bile pre 10-15 godina. Mnogo toga se promenilo. Promenilo se dobrim delom zbog onoga što se dešava u Ukrajini. Ja moram to da kažem. Mi jednostavno moramo da nađemo šta je najbolje za nas. Jer evo, navešću vam nekoliko primjera. Sad je Badinteri umro pre dva dana. Setite se te njegove Badinterove komisije. Šta su oni doneli? Kakav zaključak? Znači, Jugoslavija se raspada po republičkim granicama. Da li je to ispoštovano? Nije. Sretite se Brionske deklaracije. Nema preuranjenog priznavanja Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije. Da li je to ispoštovano? Nije. Pogledajte rezoluciju 1244. Da li se ona poštuje? Ne poštuje se. Problem je što ja nemam poverenje u one koji će gledati samo sopstvene interese kad smo mi u pitanju. Mi treba da gledamo naše interese i da pokušamo se izborimo sami. A ja mislim da možemo to. Teško, ali možemo i da je to najbolje rješenje za nas. Ako mi samo dozvolite još minut. Dakle, kako se to radi? Onog trenutka kad dođe do smene vlasti, krivična odgovornost, da vidimo ko je ovo radio, da vidimo ko je kršio Ustav, pa da se lepo ide u zatvor. Zabrana bavljenja politikom, ljudi koji su učestvovali u krađi izbora, ljudi koji su učestvovali u kršenju Ustava oko Kosova i Metohije. To je neka ideja i to je put kojim bi mi sami trebali da idemo. E sad, naravno, nekada je teško, ali ako si uporan, možda dođeš do rešenja. Izvinjavam se što sam... Daću vam kratko, samo želim konkretan odgovor na ovo pitanje. Dakle, rezolucija Evropskog parlamenta kaže da se zahteva međunarodna istraga. Vlast, kaže, ne dolazi u obzir. Premijerka izgovara dosta zanimljivo da ukoliko bi to od nje neko tražio, ona bi podnela ostavku. Ona već u ostavci, tako. Dobro, da sad se ne bavimo time. Ali šta kažete vi? Da li biste vi kao stranka rekli mi smo protiv, evo, da se sad složi Evropska komisija, da li biste vi rekli... Mi smo generalno protiv te misije upravo zbog tog iskustva prošlosti koje smo imali. Pa setite se verifikacione misije Viljama Vokera. Šta smo postigli time? Pa ne, ali jednostavno imate jedno loše iskustvo. Dakle, vi ostajete pri tome, vi ste protiv čak i da vlast prihvati. Nećemo se mi svađati sa tim, ali mi nećemo učestvovati u tome zato što mislimo da naš prljav veš ne treba da iznosimo napolje, da moramo da rešimo sami ove probleme. Prosto nije do kraja tačno da je nagaženje demokratije u Srbiji i Evropska unija nikada nije imala odgovor. Najpreciznije bi bilo reći da nije uvek imala adekvatan odgovor. Ova rezolucija jeste adekvatan odgovor. Dakle, to je ta suštinska razlika između onoga što ste vi rekli i onoga što je prosto istina, što je prosto činjenica. Ono što je također činjenica koju ne možemo da osporimo, jedini politički subjekat sa kojim mi možemo da razgovaramo o ovim temama, koje ove teme zanimaju, jeste upravo Evropska unija. Mi o ovome ne možemo da razgovaramo sa Rusijom, ne možemo da razgovaramo sa Kinom, ne možemo da razgovaramo sa zemljama BRICS-a. Mi težimo da svoju državu uredimo po kriterijima koji su postavljeni u tim pregovaračkim poglavljima, a to su najviši mogući kriterijumi demokratskih institucija razvijenih zemalja. I ono što je ključna stvar koju ste vi pomenuli, ne znači da to ukoliko dođe nezavisna međunarodna komisija, da mi ovde prestamo da radimo bilo šta, da mi idemo negde da sednemo ili da legnemo i kažemo, hajde sad da vi završite ovaj posao umjesto nas. Ja duboko verujem i to mi je dosadašnje političko iskustvo i praksa pokazala da jedina relevantna društveno-politička podela u Srbiji, ona podela na demokratsku i radikalsku Srbiju. U tom demokratskom biću političkom Srbije ima mesta i za one ljude koji su više građanski orijentisani, kao što je Pokret slobodnih građana, ima mesta i za one koji su više nacionalno orijentisani, pretpostavljam, kao što je vaša organizacija. I ova borba koju smo mi vodili na međunarodnom planu, ona ne isključuje našu borbu na unutrašnjem planu, na demokratizaciji naših institucija, na borbi za naše živote ovde. Ona je komplementarna i ne može, ako ništa ne može da šteti, možda ona neće doneti epohalne promene, ali sigurno neće ni u najmanjoj meri naštetiti našoj zajedničkoj borbi, a siguran sam jednom značajnom broju građana daje nadu i veru da se promene u Srbiji moguće i da konačno imamo relevantnog partnera na tom putu. Sad nekoliko stvari. Dakle, zašto se ova tema izbora podigla na evropski nivo i zašto se o njoj razgovara u Evropskom parlamentu. U društvu u Srbiji trenutno ne postoji, mislim trenutno, od 2018. na ovu stranu ne postoji dijalog
relevantnih činilaca vlasti, opozicije, civilnog sektora, ekspertske zajednice, koga god, o tome gde ovo društvo ide, gde ova država ide, kako treba demokratija da izgleda u ovom društvu. Prosto mediji su, države, mislim, institucije su zarobljene, mediji su zarobljeni, gde i sa kim da razgovaramo na tu temu. Prosto ovo nije moglo da uđe u nacionalne medije, dakle televizije sa nacionalnom pokrivenošću, nije bilo tema ni jedne emisije Radio Televizije Srbije, što je ozbiljna stvar. Niko nije pozvao kolegi iz Crte na javni servis da objasne šta su to sporno videli tokom izbora u Beogradu i izbora u Srbiji. I prosto se to nekako kroz partije koje imaju svoje sestrinske partije koje sede tamo u Evropskom parlamentu podiglo na taj nivo. Ja sad verujem da će sa tog nivoa da se spusti na nivo država članica i da ćemo imati i posle izveštaja ODIR-a krajem ovog meseca i mnogo više reakcija država članica i same Evropske komisije zbog svega ovoga. A šta je vaš odgovor na ovu bojazan koja stiže iz novog DSS-a koji kaže da nema nikakve dileme, izbori su pokradeni, vlast je odgovorna za bruku koja se desila i koja je objavljena celom svetu preko te rezolucije. Ali šta kažete na ovu vrstu bojazni da je ovom rezolucijom Vučić dovede na taj izbor ko će li braniti svoju vlast ili će predati Kosovo? Zar ne mislite da je predaja Kosova pri kraju? Dakle, sve ono što se dešavalo u poslednje vreme, pa sve do tablica i dinara na samom kraju protekle sedmice, je dovelo do toga da je čak i Kosovo i njegova vlast preuzela suverenitet i potpuno suverenitet nad severom. Tako da, sem tog članstva Kosova u nekim drugim međunarodnim organizacijama, ja mislim da je skoro sve manje više predato. Tako da, možda i ta situacija dovela do toga da evropske institucije sad konačno mogu i nečim drugim da se bave, a to je demokratija u zemlji. E sad da vas pitam ovu stvar. Dakle, i najavili smo vas, predstavili smo vas kao urednika portala European Western Balkans, da, koji je, to je moje pitanje. Dakle, premijerka se je osetila neki važan razlog da u redovnom prozivanju Pavla Grbovića, Miloša Jovanovića, ovog i onoga, odjednom se pojavilo u njenim nastupima i vaše ime i vaš portal. Kao simbola metodologije kako se obmanjuje javnost, ona je bila vrlo precizna, ona je rekla evo kako lažu srpske građane. Laž je bila nastup koji ste vi stavili da poslanici Evropskog parlamenta traže rezoluciju kojom se traži međunarodna istraga. Ona kaže, ovo je jedna elementarna laž, to se dešava par dana pre rezolucije, ona kaže elementarna laž, nije tačno, ne traže poslanici, nego traži 5 od 705. Zašto ste vi za nju toliko bitni? Zašto je vaš portal toliko bitni i ko je slagao? Ovako, dakle, prva stvar je to što ja verujem da mi u odnosu na druge medije imamo mnogo više izvora iz samih evropskih institucija i često neke vesti koje se tiču Evropske unije pre dođu do nas nego do drugih, reću, mainstream medija. Drugo, i sami znate da nema puno domaćih medija ni dopisnike u Briselu koji bi mogli na taj način da dođu do informacija. I naravno, te informacije ne dolaze do većine građana zbog jedne potpune kontrole svih informacija, tokova informacije i vesti koje se tiču evropskih i spoljnih poslova. To je nešto što je, mislim, ekspertska zajednica koja se bavi time i utvrdila. Tako da prosto te informacije ne dolaze do građana kroz njihove medije. Utoliko je zanimljivije što premijerka osjeća potrebu da nacionalne frekvencije objavljuje da na tom nekom portalu koji baš nije najposećeniji. Pa naravno, da.
Zašto je bilo važno da vas gađa, ali nije bitno. Hajmo da vidimo šta je... Dalje, to je, dakle, pre dve sedmice evropski poslanici, šest evropskih poslanika uputilo je pismo Evropskoj komisiji. Oni na to imaju pravo po osnivačkim ugovorima Evropske unije kao parlament koji kontroliše izvršnu vlast, to je Evropska komisija. To je nešto vrlo slično našim poslaničkim pitanjima četvrtkom. Šest poslanika uputilo je pismo Evropskoj komisiji gde traži međunarodnu istragu o izborima u Srbiji. Evropska komisija je dužna da u nekom periodu od, ne znam, tri sedmice odgovori njima na to. To se desilo dve sedmice pre rezolucije Evropskog parlamenta. Mi smo bili ubeđeni da će do rezolucije doći. Nismo znali koliko će poslanika podržati tu rezoluciju i verujem da, a to je delovalo, sad to neki moji izvori govore, da i prosto naša vlast nije bila je uverena da će ih Evropska narodna partija, odnosno njihovi partneri u Evropskom parlamentu i ovaj put spasiti. Međutim, to se nije desilo i naše vlasti su to saznale neposredno pre tu subotu kada me premijerka prvi put pomenula. Kako je moguće da naše vlasti koje sve znaju da ovo nisu saznale i da je to za njih bilo iznenađenje? I zapravo šta je bilo iznenađenje? I sad kad se govori to, evo svi prijatelji ove vlasti su zapravo glasali u parlamentu za ovu rezoluciju. Šta se desilo? Prva stvar je to što posle izbora i u decembru, mislim, niko nije pominjao rezoluciju Evropskog parlamenta. O rezoluciji je počela se priča posle napada premijerke kroz medije na poslanika Andreasa Šidera. I ti napadi su krenuli, to je trajalo nekoliko dana. I poslanik Šider i njegove kolege u Evropskom parlamentu bile su zatečene činjenicom da se ulazi u privatne teme, da tabloidi u Srbiji kreću da objavljuju neke tekstove o supruzi gospodina Šidera itd. To je za njih bio ogroman šok. Tu je onda došlo do neke razmene pisama između premijerke Brnabić i predsjednika Evropske socijalističke partije. Na kraju je sam poslanik Šider prvi predložio raspravu u Evropskom parlamentu, a samim tim i pripadajuću rezoluciju. To je prva stvar, a druga stvar je što Evropska narodna partija na početku zauzela stav da takva rezolucija nije potrebna i da je rasprava dovoljna. Međutim, većina u Evropskom parlamentu je rekla drugačije i onda je naišao taj period od možda tri sedmice u kome se ta rezolucija pisala i o kojoj su poslaničke grupe u Evropskom parlamentu pregovarale. U tim pregovorima Evropska narodna partija odlučila je da podrži rezoluciju. I to u ovakvom tekstu, prečišćenu i ovakvom tekstu koji moram da kažem da je jedan od najoštrijih tekstova koji je ikad izašao u Srbiji iz Evropskog parlamenta. Dakle, zbog čega se to desilo? Ja mislim da je većina unutar Evropske narodne partije, njihove poslaničkog kluba, naročito oni koji dolaze iz zemalja koje su zainteresovane, mnogo više zainteresovane za odnose sa Srbijom, na prvom mestu Austrija, Nemačka i tome slično, prosto znale da ovako nešto treba da podrže i da ovako nešto mora da prođe. Zato što ih zanima demokratija u Srbiji. I ono što ste rekli, je 5 minuta. Da njih zanima demokratija u Srbiji. Samo ako mogu, da njih zanima demokratija u Srbiji, onda nas ne bi terali da pristanemo na poglavlje 35 u kome ćemo morati da se odreknemo Kosova i Metohije. Da njih iskreno zanima demokratija u Srbiji, ne bismo i bili jedina država u Evropi pred kojom je postavljen takav uslov, da se odrekne dela svoje teritorije. Znate, to nema veze s demokratijom. Demokratija je vladavina Ustava. Ova vlast je prihvatila taj odnos između Evropske unije i Srbije u kome je poglavlje 35 toliko značajno. Dakle, 2014. Dobro, da se tu slažem, vlast je izdajnička. Ova vlast je također prihvatila i taj briselsko-ohridski sporazum koji će se također... Ali ta vlast je nedemokratska sama po sebi. Ne, ja se slažem. Razumete? Znači, mi smo u jednoj nezgodnoj situaciji. Dakle, s jedne strane, pozivamo se na demokratiju, ali demokratija je vladavina prava u svim oblastima.
Dakle, mi ovde imamo, vi kažete Kosovo, ja se slažem donekle, on je predao skoro sve što je mogao, ostalo još nešto jako, jako malo. Ali mi imamo i Republiku Srpsku kao problem. Dakle, taj njegov pregovarački kapacitet, pa to je naš problem zašto tamo živi naš narod. A zar institucije Republike Srpske, institucije Bosne i Hercegovine ne mogu se baviti? Mogu da se bave, ali znate kakvi će pritici biti. Znači, onog trenutka kad on na Kosovu izgubi čitav sistem vlasti, ono što je bilo srpsko na Kosovu i Metohiji, onda će krenuti pritici. Pa oni 30 godina pokušavaju Dejtonski sporazum da promene. Znate, nema tu, nije to demokratija, to su interesi. Oni su demokrate onoliko koliko njima odgovara na ovom prostoru. Ja se slažem da su te države demokratske u unutrašnjem uređenju tamo gde oni žive. Međutim, kada smo mi u pitanju, nisu potpuno demokratske prema nama. I to je onaj problem koji ja imam. Ja bih voleo da nemamo neke dvostruke aršine, neke dvostruke standarde. A to kad je odnos Evropske unije prema Srbiji postoji, nažalost. I znate, kad mi kažemo mi smo protiv Evropske unije, pa nisam ja neki ludak koji je sad mrzi Evropu i sl. Mislim, to je potpuno besmisleno. Nego su pred nas postavljene neprihvatljive stvari. Nešto što jednostavno nikome drugom nije bilo postavljeno. Pavle? Samo jedan kratka intervencija na ovo. Kad je reč o odnosu Srbije i Evropske unije, mi se ne pripremamo za ulazak u brak. Pa da sada svaka mana ili prednost onog drugog može da bude odlučujuća. Niko pri nas ne stavlja uslove koji su nemogući. Dakle, Srbija može da kaže da neće da postane članica Evropske unije. A taj uslov je nemoguć. Znači, mi Srbija ima legitimno pravo da to kaže. Moje mišljenje i stav Pokreta slobodnih građana jeste da Srbija treba da postane članica Evropske unije i da je to naš vrhunski politički interes, zato što i građani Srbije, takođe zaslužuju životni standard, nivo dostignutih ljudskih prava i slobode, medijskih sloboda, kao i građani Evropske unije. To ne podrazumeva priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije, zato što poglavlje 35 podrazumeva nešto potpuno drugačije. Samo, da, voleo bih samo ovo da rešimo. Dakle, to je taj problem koji nekako, taj narativ koji je nametnut od strane vlasti da se sve svodi na Kosovo i da se sve svodi na... Znači, pregovaračkim okvirom 2014. godine od Srbije se samo i jedino traži pravno obavezujući sporazum koji bi rešio odnose Srbije i Kosova. Dakle, sve ono što je pitanje dijaloga, što je pitanje života građana, recimo Srbije ili Kosova... Francusko-nemački sporazum je de facto priznanje. Ako vi priznajete suverenitet, teritorijalni integritet, ako priznajete pasoše, lične karte i ako se ne protivite ulasku Kosova u međunarodne institucije, to je de facto priznanje Kosova. A očigledno. Znači, možemo mi da to ne zovemo priznanje Kosova i da se pravimo da nije, ali nažalost... I kažete ne. I vi kažete ne. Ne, ne. Znači, od Srbije se ne traži priznanje Kosova. Da. A šta je kad ovo... Mislim, to je priznanje Kosova. Šta je sve ovo drugo ako nije priznanje Kosova? Oni to zovu normalizacija odnosa. To je jednostavno. Pa dobro, i vama je. Sve ovo drugo. Izvinite. Ali je jasno o čemu se radi. Sve ovo drugo o čemu se priča predstavlja izlaz iz političke krize koja postoji već duže od 30 godina na tom području i to je izlaz koji se nalazi u političkoj realnosti između nečega što bi bilo nacionalno poniženje za Srbiju, to je da prizna nezavisnost Kosova, i nečega što je politika ove vlasti već 12 godina, a to je da odbija da prihvati bilo kakav vid realnosti u nameri da se pokuša uspostavljanje iole normalnih odnosa između Srbije i Albanaca na tom području. Alternativa tome jeste zamrznuti sukob ili odmrznuti sukob koji se živi već posljednjih 20 godina i koji dovede do toga da je od početka godine to područje napustilo gotovo 100.000 ljudi. Mi ćemo zaista, ako nastavimo da ignorišemo stvarnost u kojoj živimo, doći u situaciju da ćemo voditi raspravu o teritoriji na kojoj apsolutno niko više neće želiti živi. Druga stvar, mislim da ja razumem vaš politički interes, stranački, da tu temu sada nametnete kao dominantnu u okviru ove emisije. To nije tema od koje ja ikada bežim. Ja volim da gostujem i da debatujem po toj temi, zato što mislim da ona jeste suštinski važna. Ali u konkretnom trenutku, u konkretnom kontekstu, kada imamo situaciju kakvu imamo, kada imamo nikada veću mobilizaciju svih relevantnih društvenih faktora u Srbiji, a to je i opozicija koja nije samo koalicija Srbije protiv nasilja, već i neke druge političke stranke. Između ostalo, kada imamo veoma aktivno učešće i celog civilnog sektora, ne samo CRTE koja je dala ogroman doprinos
u dokazivanju izborne krađe, već i svih drugih relevantnih organizacija civilnog društva. Kad imamo ogroman broj javnih ličnosti i oko inicijative Proglas i šire od toga koji se bave preduslovom da ove teme postanu uopšte dominantne u javnom diskursu, da uopšte možemo da debatujemo o tome, a to je vraćanje osnovnih demokratskih postulata u Srbiji. Ukoliko u tom trenutku, nakon internacionalne potvrde da režim u Srbiji krade izbore, uništava institucije, zatvara medije, zatvara studente, vi pokušavate da nametnete drugu temu, istu onu temu koju je Vučić u četvrtak uveče nametao Ujedinjenim nacijama i svojim tabloidima, onda to ne doprinosi našoj zajedničkoj borbi i dovešće do ishoda u kojoj ni vi ni ja nećemo biti zadovoljni. Jer niti će Srbija postati članica Evropske unije, niti će sačuvati Kosovo i Metohiju, niti Srbe u regionu. Da, poštujem vaš stav, ali ajde da pokušamo da se fokusiramo u datom trenutku na ono što jeste prioritet i ono što sad možemo zajedno da uradimo. Ja potpuno delim vaš stav. Znači, ova vlast je nedemokratska i ona i zbog toga treba da ode. Ali ona nije nedemokratska samo zbog toga što je krala na izborima, samo zbog toga što je ovakvo medijsko stanje, samo zbog toga što pritiska građana na onaj način. Ona je nedemokratska i zbog toga što je prekršila Ustav po pitanju Kosova i Metohije. Ona je nedemokratska instalirala srpsku listu, znači, kriminalizovanog na Kosovu i Metohiji, sve to tako, dakle, mi želimo sve to da povežemo, zato što je to sve pitanje demokratije u ovoj zemlji. Meni je i to demokratsko pitanje. Dakle, vi kad ste rekli nacionalno, ja predstavljam... Ja moći da razgovaramo normalno, apsolutno, to se slažem, kada smenimo ovu vlast. Ali, naravno, ali kada smenimo ovu vlast, neko mora da odgovara. To je ono. Znači, ja se plašim da će Evropska unija nas dovesti u situaciju da hajde da se dogovorimo s njim, jer on je jako dobar trgovac. To je taj fiskalni mentalitet o kome ja stalno pričam. Znači, hajde da se dogovorimo, pa nemojte njega da gonite, nemojte ovo da radite, nemojte ovo. Nema toga. Znači, mi moramo u ovoj našoj borbi ići do kraja. Pola minuta, setio sam se nečega zbog čega, između ostalog, situacija pokradenih izbora u Srbiji je izuzetno važna za Evropsku uniju, ako ne govorimo samo o ovim romantizovanim verzijama borbe za vrednosti, demokratiju i tako dalje. Prosto mehanizam koji je ovdje uspostavljan, tih mobilnih birača koji vi preseljavate sa jedne teritorije na drugu, ima potencijal da postane izvozni proizvod režima Srpske napredne stranke koji ima svoje pipke i po okolnim zemljama, koji ima svoje podružnice i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj koji može da pomaže nekim političkim pajtosima, recimo i u Severnoj Makedoniji ili bilo gde. Dakle, to je jedna pojava koja ima potencijal da napravi bombu u celom regionu i to je, između ostalog, jedan vrlo jasan interes zbog čega Evropska unija ne želi time da se bavi. A ja duboko verujem da se tu, ukršta i naš interes i interes svih građana koji žive na Zapadnom Balkanu, da imamo stabilnost i da imamo izbore u kojima ćemo gospodin Marsenić da suočavamo stavove, pa ako njegova opcija pobedi, to je sve u redu. Moramo imati slobodne izbore. Dakle, ono što deluje kao sada realno, da neće zavisiti da li će biti međunarodne istrage ili ne, neće zavisiti ni od novog DSS-a, ni od Pokreta slobodnih građana, ni od bilo koga od nas, ovih građana koji u Ustavu piše da su nosioci suvereniteta. Od koga će to zavisiti? Hajmo da vidimo šta se, da li mi sad galamimo oko nečega što je, što bi nacrtao neki čovek i napisao vazduh, ili to vazduh ili to, kad to prestaje da bude vazduh? Šta treba da se desi da bude međunarodna istraga? Samo bi jednu stvar rekao, to je da ova politička kriza, dakle ovo sad sve što imamo, ovaj enormni pad demokratije sa zarobljenom državom i zarobljenim medijima, nije to sad od poslednja dva meseca. Dakle, to permanentno traje od nekog decembra 2018. godine i Evropska unija i njene institucije i komisija, a i Evropski parlament se time bave svako malo. Dakle, njima, ja verujem da oni, njima se kosa diže na glavi kad neko pomene Srbiju, jer znaju da ovde nema dijaloga ni vlasti ni opozicije, da vlast neće da pristane na nikakve reforme koje bi unapredile sistem, uopšte sistem vladavine prava ili na kraju krajeva i demokratiju. I da stvar bude gora, svake godine je sve gore i gore. I nije ovo prvi dokument Evropske unije koji govori o tome da u Srbiji postoje problemi. Svake godine Evropska unija izađe sa svojim onim izveštajem Evropske komisije. Na svakih 6 meseci postoji neki izveštaj o stanju vladavine prava u Srbiji i
situacija je samo gore i gore. Ona se ne poboljšava. Dok, mislim, a poenta evropskih integracija je da li tako sve bude bolje i bolje i tako dalje, tako dalje. Ono što sada, posle ove rezolucije Evropskog parlamenta, lopta je u dvorište Evropske komisije, koja će očigledno sačekati izveštaj ODIR-a i posle toga imati neku vrstu reakcije. Ja verujem da će ona uputiti neki dopis ili šta god vlastima u Srbiji. Verujem da će tu da se uključi i sam OEBS i naravno Savet Evrope i da će ta međunarodna istraga sastavljena, mislim, taj istražni tim sastavljen od pravnika koji se bave ovom vrstom prava, ako su izbori zaista bili najčistiji ikad, moći da dođe i da ovo sve što se neće naći u izveštaju ODIR-a, a gde mi sad verujemo da je postojao neka vrsta inženjeringa, da istraži. Jer to je u stvari cela poenta. Ono što sam htio da kažem, malo pre, čuli smo da nema primjera dobre prakse ovoga. Ja mislim, mada sam bio mali, da je 96. na 97. Gonzalesova komisija primjer dobre prakse, ali ono na što se ova rezolucija poziva je situacija u Makedoniji i primjer na koji način je politička kriza, koja je također bila duboka, ne ovoliko duboka kao u Srbiji, rešena posle uključenja Evropske komisije. I tamo je Evropski parlament pokušavao s nekom vrstom dijaloga koji na kraju nije uspeo. I došli smo do toga da su bili neki izbori 2014. ja mislim, na kojima je također došlo do nekih migracija birača i sličnih stvari koje i ovde vidimo. I prosto se u jednom trenutku morala umešati Evropska komisija, gde je došlo do odluke da se u Makedoniju uputi ekspertska misija. To je taj pribe izveštaj koji svi pominju u poslednjih nekoliko dana, koja je utvrdila sve manjkavosti sistema vladavine prava u Makedoniji. Ja bih to rekao da je ona razmontirala zarobljenu državu. U stvari, taj dokument je objasnio na koji način se kontrolišu svi procesi u zemlji. Dakle, na koji način su sudovi kontrolisani, ne znam, policija, na koji način funkcionišu tajne službe, na koji način se, ne znam, javne nabavke nameštaju i tako dalje i tako dalje. Dobro, ali dajte da, izvolite. Samo bih želeo da kažem jednu stvar. Ne slažem se sa vama kada kažete da to više da li će doći do međunarodne istrage uopšte ne zavisi od nas. Ni do ove rezolucije nije došlo baš slučajno. Došlo je nakon što se opozicija ujedinila, nakon što je stvarila nikad bolji izborni rezultat od 2012. godine, nakon što je u zbiru sa drugim političkim opcijama u Beogradu opozicionim, po mom dubokom uverenju, izvojevala pobedu, nakon što je dokazala izbornu krađu uz veliko učešće civilnog sektora, nakon što je više desetina hiljada ljudi protestovalo protiv izborne krađe, nakon velike diplomatske inicijative koji su i naši predstavnici i naših stranaka imali. Dakle, prosto verujem da ta jedna vrsta unutrašnje dinamike može da utiče i na tu odluku. I samo ne bih volio da sad potpadnemo po tu naučenu bespomoćnost da mi ne možemo da uradimo ništa ili da prosto, kao što je gospodin Marsenić više puta izrazio sumnju da li će do nečega doći, da to bude razlog da mi ne uradimo apsolutno sve što je do nas. Jednostavno nemam poverenje. Može da se desi, može da se desi da nakon svih naših napora rezultat ne bude onakav kakav se mi nadamo. To je prosto tako. Ali mi moramo da nastavimo. Ali ako mi ne uradimo sve ono što je do nas, onda će rezultat... To je glavna stvar. Znači, nas čeka Beogradski parlament. Šta radimo ukoliko se... Slažem se. I hajde da se bavimo tim temama, ali nemojmo da odbijamo bilo čiju pomoć, bilo koju inicijativu. Ja kažem da je to opasno i da to može da se zloupotrebi od strane onih koji nekada nisu baš dobronamerni prema nama. I to je neka vrsta sumnje koju imamo i... Ne, mi imamo potpuno samopouzdanje. Upravo zbog toga mislimo da mi možemo sami i moramo sami. Dovoljno smo pametni, odgovorni, odrasli ljudi koji znaju šta žele,
koji znaju kojim je cilj i koji znaju kako do tog cilja da dođu. A ne da se unapred plašimo toga i kažemo jao, neko će nas iskoristiti. Pa ako, ako unapred odustanemo, onda ulazite, nam je sudbina veoma izvesna. Ali ako ulazite s tim da samo njima dajete u ruke mogućnost ne dajemo samo njima pa to je glavna stvar. Ali gospodine Marciniću, a koga još možemo da zovemo osim za mene? Mi moramo sami se izborimo. Mi moramo sami, to se podrazumeva da mi sami to moramo da radimo. Ali čiju pomoć mi još možemo da tražim. I opet postavljam pitanje. Ja zaista nemam ništa protiv ni Rusije, ni Kine. Ali te zemlje nemaju demokratiju i slobodne izbore. Ne možete da uvezete. Nećete doći kod mene da mi tražite pomoć kada ste bolesni, jer ja se time ne bavim i to ne znam. Mi ovo moramo da uradimo sami. Mi moramo da napravimo pritisak na vlasti. Ako dođe do pravljena Beogradskog parlamenta i ako taj Jerković i još neko pređe na stranu vlasti, mi moramo pozvati narodnu ulicu. Mi moramo reći, ovo je katastrofa što se dešava. Dakle, u našim rukama je ta lopta u sportskom žargonu. Ali evo sad kad ste prebacili i kad govorite ukoliko bi se napravila većina uz pomoć Jerkovića i nekog iz te koalicije, mi moramo pozvati građane na ulicu. Mi smo jutros čuli Nestorovića koji je rekao da su oni protiv međunarodne istrage, ali da su i za ponavljanje izbora. Iz čega se mogu razumjeti. To bi bilo najbolje rješenje u ovom trenutku. Zaista da ponovim, ali ti izbori se ne mogu ponoviti pod ovim uslovima. A ko će, kako ćete dobiti nove uslove bez ove podrške? Pa tako što ćemo pritisnuti vlast. Znači ima mnogo načina. Mi ne moramo da izađemo na te izbore lokalne i beogradske ukoliko nema uslova koji su normalni u svim normalnim demokratskim državama. Mislite da ti uslovi mogu da se dobiju bez pritiska iz Evropske unije? Moramo ih naterati. Mi ih moramo naterati. Ako mi to uspemo našim delovanjem, onda smo postigli nešto. Evropska unija možda može da nam pomogne. Ja, znači, imam tu neku određenu dozu sumnje. Nisam 100% siguran da nam neće dobronamerno pomoći. Ja mislim, tamo imam pojedinaca koji su vrlo dobronamerni. Ali nemam poverenje zbog iskustva prošlosti, jer oni uvek to nešto iskoriste za sobstvenu korist. A ja se plašim toga i mislim da je mnogo bolje da mi sami insistiramo na tome. Pa ako treba ulica, ulica. Ako treba da nas hapse, da nas hapse. Mi se moramo izboriti s tim. Ljudi, mi smo prošle godine na ulicama proveli duže od 100 dana. Dakle, nismo mi sedeli besposleni, nismo radili apsolutno ništa, pa sad čekamo da dođe neki spasilac. Ipak je malo drugačije. Mi sada imamo mogućnost, osim te naše borbe, imamo i nešto što je sa tim komplementarno i što predstavlja dodatak na sve to. Ja ne bih prepustio institucijama, našim institucijama koji su oni zarobili, koji oslobađaju ubice Slavka Ćuruvije, a terete za napad na ustavni poredak studente, ne bih dopustio Riku i Giku koji kaže nosilac liste ne može da podnese prigovor, da oni odlučuju o svemu. I da oni sami, da institucije, ljudi, institucije u Srbiji, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo državne uprave, lokalne samouprave, su aktivni učesnici izborne krađe. Ti ljudi ne mogu sami sebe da procesuiraju. To je prosto nerealno očekivati da će oni reći i da će njima sutra da proradi savest i kažu jeste, vidite, mi smo krali izbore do sad, ali više nećemo. Evo sad mi u maju, majke mi nećemo, a vi sad opet izađite. To je prosto naivno. Argument koji gospodin Nestorović upotrebio u toj emisiji jeste argument upravo koji daje manevarski prostor vlasti da na taj način pokuša da reši ovu krizu. A to je da kaže nije bilo krađe izbora, nećemo da nas se stranci mešaju, ali ćemo po istim ovim uslovima da izađemo na nove izbore, pa ćemo umjesto 40 da doselimo 140.000 koliko već treba, pa da opet još jače porazimo opoziciju dok u njima i u građanima ne ubimo poslednju nadu da je ovdje išta moguće. Ali evo vidite, gospodin Marcinić kaže to se neće. Zavisi od nas. I to zavisi od vas. Vlasti. A čekajte, što naravno da zavisi od nas, ali on sad izigrava zavetnike iz onog vremena. Ali to je jasno. Znači, to je potpuno jasno. I sada mi treba to da ogolimo na sljedećim izborima. Ali da bi došli od tih sljedećih izbora, mi moramo neki set koraka da napravimo kako bismo popravili situaciju ovde. Dakle, postoji mogućnost da na nešto ne pristanemo. Postoji mogućnost da na nešto pristanemo. Postoji mogućnost da izađemo u većem broju na ulicu da pritisnemo vlast, da blokiramo institucije. Ima hiljadu, mislim, ja sad ovako govorim na pamet, puno nekih ideja, naravno, ima hiljadu mogućnosti, ali mi moramo biti ti koji će se izboriti. Hteo sam da kažem da, dakle, primeri dobre prakse su tu. Makedoniju sam pomenuo, Crna Gora, Albanija, svugde gde su evropske institucije, ali ne samo, kažem, institucije Evropske unije, nego i Savet Evrope i OEPS-a,
to je možda prihvatljivije u nekima, gde su intervenisale na ovaj način, uvek je došlo do rezultata koji su doveli do popravljanja izbornih uslova i oslobađanja bar dela medija. Tako da, mislim, baš naprotiv, mislim da svi primjeri dobre prakse u ovoj oblasti govore da ona. Ali ono što je pitanje, to je, dakle, međunarodna istraga nije moguća, dolazak međunarodnih eksperata, međunarodne misije, kako god, nije moguće ukoliko aktualni režim to ne prihvati. Je li to tačno? Ja sad nisam pravnik, ali verujem da jeste, s obzirom da bi se pristupilo biračkom spisku ili nečemu slično, mora da postoji neka dozvola od strane države. Dakle, morat ćemo sami. Nema šta, to je to. Evo sad ovo što sam vas pitala, kad se govori i, znači, ono što mi slušamo u ovim okolnostima zbog kojih se opozicija i obratila Evropskom parlamentu. Dakle, jedna potpuno neredovna situacija u kojoj nemate ništa. Imate medije u kojima se govori da je ovo jednako ultimatumu iz 1914. Imate medije gde se govori da je neko otišao da ustupi suverenitet nekoj drugoj zemlji. I imate medije koji kažu da će da dođe neka međunarodna istraga koja će ići po kućama, saslušavati ljude, dovoditi ljude iz Republike Srpske, privoditi ih pod lampu, govoriti priznaj gde si glasao, ko ti je dozvolio da se predstavi. To je sve ono što premijerka obaveštava građane svako jutro. Takođe nas obaveštava da je opozicija izvojevala u toj rezoluciji, da se traži ukidanje fondova i govori se ljudi, opozicija je otišla tamo da traži da nema više fondova koje su namenjeni poljoprivredi, zdravstvu, putevima, železnicama. I sad, kako se zamišlja da se napravi ova vrsta konsenzusa za koju se zalaže gospodin Grbović, da se ljudi motivišu da kažu da u našem interesu da dođe međunarodna istraga, ako ljudi razumeju da će to biti to. Hoće li to biti to? Da li međunarodna istraga znači da će neko da ide da saslušava mene gde sam glasao? Naravno da ne. Međunarodna istraga i uopšte ekspertska zajednica koja bi došla da uradi tu istragu ušla bi u dokumentaciju i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Ministarstva unutrašnjih poslova, uporedila bi različite spiskove, jer o čemu se tu radi? Dakle, OEBS-ova misija ODIR-a već nekoliko godina, dakle, ona prati izbore, sve izbore u Srbiji, predsjedničke i parlamentarne od, ja mislim, 2003. godine i svaki put izađe sa preporukama šta treba uraditi za naredni izborni ciklus. Mi imamo situaciju da od 2014. na ovu stranu, mi skoro da ništa od preporuka ODIR-a nismo ispunili. A ono što je preporuka koja se stalno pominje je prečišćavanje, odnosno kako oni tamo kažu, revizija biračkog spiska, upoređivanje matičnih knjiga sa biračkim spiskom i prijavama prebivališta, to je boravišta, na način da svi oni koji su zaista živi i koji imaju pravo glasa budu upisani u taj birački spisak. To se do sada nije uradilo i očigledno treba da postoji neka vrsta pritiska na vlasti u Srbiji da to urade. Meni je delovalo dobro u decembru, a i to se pominjalo u ovoj emisiji, da postoje neke te tri vrste pritiska koje bi postojale, one institucionalni koji bi išao, naravno, kroz institucije države, ali s obzirom da znamo da su institucije zarobljene i da od toga nema ništa, onda se prelazi na ovaj, recimo, pritisak na ulici koji vi pominjete, ali naravno tu treba da ostane i međunarodni pritisak i ja ga uopšte ne bi isključivao i mislim da je on značajan. Ako vam se ne dopadne... Mi smo ključni u celoj priči, to je ono što pokušavam da naglasim. Ja se slažem sve, da su građani na prvom mestu, ali međunarodni pritisak ne mora da dolazi kroz institucije Evropske unije, kažem, tu je i Savet Evrope, tu je i OEBS. Dakle, postoje mehanizmi koji u ovom trenutku mogu da se iskoriste i koje svi vi treba da podržite i da ih iskoristite.
Da vidite, bile su one dve situacije kad se vlast uplašila. To je bilo, bili su protesti oko Rio Tinta, koji su zaista zadrmali vlast prilično, i bilo je ono nakon tragičnog događaja u maju. Dakle, postoje mogućnosti koje mi moramo da iskoristimo da bismo mnogo jače pritisli vlast. Naravno, ne odustajemo to od institucionalnog pritiska. I on, videli ste u Skupštini šta je bilo i šta će biti vjerovatno u Skupštini Beograda. Dakle, mi moramo, to je naš jedini način. Ali ja mislim da je osnovno na nama. Ja slažem da je osnovno na nama i to je situacija koja je vjerovatno nakon dužeg vremenskog perioda spaja dva pola političke scene, što jesu Pokret slobodnih građana i Nova demokratska stranka Srbije, ali ne mislim da nam pomoć koja je dobronamerna i koja može proizvesti pozitivni efekat po nas, da je ona beznačajna niti da je treba tako olako odbacivati. Jer režim sa druge strane ne sedi skrštenih ruku. Oni traže svoje saradnike, traže svoje partnere. Ja ću vas podsjetiti da je Aleksandar Vulin pre 3 godine sa Nikolajem Patruševim potpisao sporazum o zajedničkoj strategiji borbe protiv takozvanih obojenih revolucija. Mi danas živimo posledice tog sporazuma. Zbog tog sporazuma su danas studenti optuženi za napad na ustavno uređenje. Ne ponavljam ovo 5. put zato što nemam šta drugo da kažem, već zato što je to mnogo opasno i zato što je mnogo važno i čini mi se da nam ne dopire do kraja do svesti u kakvoj se mi opasnosti nalazimo ukoliko primenimo i ukoliko dopustimo da se takav model upravljanja državom, taj KGB-ovski model upravljanja državom, da se zapati u našem društvu. Jer ukoliko do toga dođe, neće biti nikakve razlike između gospodina Marsenića i mene. Neće ni njega, ni njegovu stranku poštedeti zbog toga što možda ima blagonakloniji stav prema Rusiji i ne misli da je treba uvesti sankcije u odnosu na mene i Pokret slobodnih građana koji mislimo da treba. Jer je to model koji kaže da mogu da opstanu i politički, a nažalost negde čak i egzistencijalni, samo oni koji su u potpunosti na liniji onoga koji je jedini centar moći. Ali da li se on zove Vladimir Putin ili se zove Aleksandar Vučić, to je u konkretnom slučaju samo stvar estetike i ničega drugog. Ali imate volo da Saudijska Arabija, na primjer. Je li tako? Dakle, Saudijska Arabija, složit ćemo se, nije demokratska država. Nije u jednom principu, je li, osnove demokratije kakve vladaju u Evropi. Međutim, ona je potpuno prihvatljivi partner svima na Zapadu. Zašto? Iz ekonomskih razloga. Zato što su to interesi Zapada. E, to je ono što ovde nama javlja osnovni problem, što nas ne može da ubedi u priču da je bilo kakva vrsta intervencije s polja dobra za nas. Da li ona dolazi iz Rusije, da li ona dolazi iz Amerike, da li ili Evropske unije. Ona nije dobra za nas zato što ćemo opet se naći u tom kolu ponavljanja grešaka iz prošlosti. Ja smo videli, rekoh 3 puta, Tito, Milošević, evo ga sad Vučić, i opet ćemo napraviti igra. Mi moramo promeniti... Ne znam šta sam sad... Ne morate, znači, ali ajmo na ovo sledeće. Ako je to jedna od pretnji u vazduhu i ako se govori ukidanje ili suspenzija ili fondova, odnosno novca, odnosno pomoći, i kada opozicija, ona koja je nastupila u Strasburu, insistira na tome, i Pavle je to rekao u svom govoru i Radomir Lazović, kad se govori o tome, mnogo je važno da se nađe model u kome će da se targetiraju predsednik, premijerka i ljudi iz institucija koji su učestvovali direktno u krađi, a ne građani Srbije. Da li je to moguće? Kako je moguće napraviti finansijske sankcije koje se ne tiču građana, a tiču... Koje su pogodile sve građane. Dakle, izvinjam se. Izvinite. Bilo je velika debata baš o tom članu rezolucije. Prosto neki evropski poslanici su videli da to ne treba da bude u tekstu ovaj put, s obzirom da se tekst isključivo odnosi na izbore, i sami ste primetili da je sve ono što nije bila tema izbora izbačeno iz tih nekih radnih verzija koje su cirkulisale medijima. Međutim, postoji dobar deo poslanika, evropskih poslanika, izabranih od svojih građana na demokratskim izborima koji sede u svom parlamentu i razmišljaju o građanima koji su ih izabrali i čiji porez, od čijeg poreza su ti fondovi koje mi dobijamo u ovom predpristupnom procesu. Prosto oni su tražili da se to stavi. Ovo nije prva rezolucija Evropskog parlamenta u kome se ovo pominje. I prethodna rezolucija Evropskog parlamenta koja se tiče, ona godišnja koja se tiče Srbije, i ona rezolucija hitna koja je bila o Banjskoj, takođe pominje sve ovo.
ja kažem ponovo, mislim da, da je to prosto taj odnos glasača u evropskim zemljama prema tome. Vi vidite da sve vreme traje debata unutar Evropske unije o tome da li novac treba da ide Mađarskoj ili ne. Prosto, ako u jednom trenutku Evropska unija odluči da ne ide Mađarskoj, onda je logično da i jednom kandidatu, državi kandidatu, koja takođe ne zaslužuje tu vrstu novca, uskrati tu pomoć. Sa druge strane, od 90-ih su sankcije bile nešto drugo i sada vidite kako od možda sredine 2010-ih sankcije su, mislim, bilo kakve restriktivne mere koje Evropska unija uvodi, su najčešće se odnose na ličnosti. Mislim, i većina sankcija koje se tiče Rusije se direktno odnosi na neke ličnosti, odnosno na državna preduzeća i privatna preduzeća koje imaju odnos sa vlastima u Rusiji. I na isti način funkcionišu i američke sankcije koje su lične ili su sankcije prema nekim takođe privrednim društvima. Tako da mehanizmi postoje. Sad, da li će oni to da iskoriste? Dobro, ali šta je vaš utisak? Je li loše što je to, evo kad govorite da je bilo debata o tome, da li je loše u smislu širokog polja manipulacija gde je ovde stvarno široko polje i gde ćemo da udarimo na te dve tačke? Aha, hoćete da udarite? Slažem se da je to možda bila situacija koja možda nije trebala ovoj rezoluciji, ali ako se stavim u cipele evropskog poslanika koji ima uskoro izbore za Evropski parlament, to je tema koja očigledno brine njihove građane. Pa samo bih se nadovezao na to, baš i u kontekstu, to je bio i deo mog govora kada sam govorio o usklađivanju naše unutrašnje politike sa ruskom unutrašnjom politikom, što jeste eksploatisano od strane prorežimskih tablide. Je li to bilo nešto? Evo u ovom kontekstu o kome se govori. I kada se govori recimo o slučaju Banjske koji je potpunosti devastirao našu poziciju kada je reč o Kosovu i Metohiji i kada se uopšte govori o usvajanju ove rezolucije i o internacionalizaciji ovog problema, dakle, na delu od strane režima jeste nešto što ja nazivam patriotskim reketiranjem. A to znači mi ćemo da krademo izbore, mi ćemo da vam uništavamo živote, mi ćemo da odlučujemo koliko vi možete da dobijete ili ne možete, ono što nam se sviđa vaše, to ćemo da uzmemo, neku milostinju ćemo da vam damo, mi smo patriote. A vi, ukoliko se protiv toga bunite i pogotovo ukoliko to kažete negde u inostranstvu, vi ste onda izdajnici. I onda ja kažem, u redu, sada da bih izbjegao naslovnu stranu odrodi, traže ukidanje suvereniteta Srbije, hoće da građani ostanu bez novca, da bih izbjegao tu ličnu neprijatnost sa kojoj se ja suočavam, ja ću da prećutim to da oni zaista prave ovu državu na postulatima KGB-a, da je uništavaju do temelja, da su sve njene institucije pogažene, da su prava građana u potpunosti uništena, da se neko njima ne bi zamenio. Ali da pogledam, to je iz drugog ugla. Ja prosto ne želim da pristanem da živim u takvom sistemu. Razumem, ali vi ste rekli ovde pre pola sata ste napravili poluprimetbu gospodinu Marsiniću i rekli ste dobro, ako nam je sada tema ovo da se domognemo fair, poštenih izbora međunarodne istrage, hajte nemojte vi sad da pričamo o Kosovu. Ja znam da je vama ta tema u redu. Ne, dobro, ali ovo je sada ta tema, ako je bilo važno da bude jasno da je su tema izborna krađa, ako znamo da će ovi sve da urade, da govore o tome, ma ne, svi znaju da izbori nisu pokradeni, nego je ovo samo jedna vrsta pritiska na predsjednika zato što vodi slobodnu i nezavisnu politiku i zato što neće da uvede sankcije Rusiji, da li ste mogli iz tog ugla da kažete, dobro, sačekat ću sledeći neki dan, pa ćemo pričati o sankcijama Rusije, ne da u ovom nastupu govorite o tome da je to veliki problem što je Srbija nije uskladila politiku sa Evropskom unijom i uvela sankcije Rusije. Da li ste to mogli da preskočite da bi ovima uskratili municiju? Ja sam mogao da ne odem u srazbor, time se ne bih našao ni na jednoj naslovnoj strani. To je najefikasnije rješenje. Ili prosto da prestane da se bavim politikom, ili da kao gospođe zavetnice prepoznam nadljudske napore predsjednika države u odbrani nacionalnih interesa i da mi sve u životu krene. Ali neću da se bavim time. Sve što je rečeno u Strasburu sa moje strane, između ostalog to, jeste bilo upravo u funkciji borbe za demokratizaciju Srbije. Da, bilo mi je jako važno da kažem na osnovu čega su ta deca pritvorena nakon izbora, da to nije palo sa neba.
Da, bilo mi jako važno da kažem kako smo odjedanput nakon nedelje i nedelje ignorisanja našeg zahteva za vanrednim izborima odjedanput došli u situaciju da imamo vanredne izbore, ne samo tamo gde smo tražili, već i u pola nekih opština u kojima nismo tražili izbore, gde će biti za 5-6 meseci nakon toga, jer jeste bila namera da se sakrije katastrofalna stvar koja se desila u Banjskoj, za koju je vlast ili znala i u to bila umešana, što je užasna stvar za Srbiju, ili jednako užasna stvar da nije znala šta se dešava i da su naše bezbednosne službe u potpunosti razorene. Ja mislim da ne možemo to da odvojimo te teme od teme demokratizacije i načina na koji naša država funkcioniše i ne mislim da na taj način u bilo kojoj meri umanjujete svoje šanse za uspeh. Ne mislim da je prećutkivanje problema sa kojima se mi suočavamo danas ovde problem. Ja zaista mislim, iako mislim da Srbija treba da sprovede francusko-nemački sporazum, mislim da je politika koju Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka sprovode prema građanima na Kosovu i Metohiji katastrofa. Tak. Mislim da je sramotno što su spremni da žrtvuju više desetina hiljada Srba na Kosovu u odbrani Milana Radovića. Ali moramo da odemo na pauzu pa da natvaramo tu temu. Samo sekundu oko ovoga, da, ali ja sam potpuno ubeđen da vi ne biste to radili onako kako radi Aleksandar Vučić. Da biste vi prvo promenili Ustav Srbije, je li tako? Pa bi na osnovu tog novog ustava Srbije da Kosovo ne bi bilo u preambuli i da Kosovo bi imalo neko pravo na, jer to je demokratski, na samostalnost ili bilo šta drugo. Ne možete vi, ako imate vrhovni akt, znači imate ustav ove države, ne možete reći francusko-nemački sporazum je dobar, jer je on protivustavan. Apsolutno protiv ustava. Ne slažem se. Naravno, ustavni sud to neće. Ne slažem se da se govori o proglašenju nezavisnosti, znači, već o nekoj vrsti formalizacije faktičkog stanja koje jeste u međuprostoru između onoga što naša preambula zamišlja i onoga što se... Da li ćemo mi ući u Europsku uniju, tako kako vi mislite, sa Kosovom i Metohijom ili bez njega? Da li će Kosovo i Metohija biti kao Kipar i da li ćemo mi ući kao Kipar ili ćemo ući kao dve odvojene države? Ja vam ponavljam, naša diskusija večeras ali potpuno bezrazložna ukoliko ne dođe promene režima. Slažem se potpuno, mi treba da razgovaramo o tome, ali hoću čisto da se vidi ta neka razlika. I u osnovnom i vi u okviru Srbije protiv nasilja imate ljude koji razmišljaju drugačije. Ali evo, samo da zatvorim ove... Ja mislim da nije trebao, da nekada treba proceniti šta može, šta ne može i šta ne sme da se kaže. I da nekada ta granica ne bi trebalo da se pređe, pa i ti pristupni fondovi, znači to i ova priča o korupciji, to nije to dodatno, bez obzira što ja mislim da ovaj režim katastrofalan, to dodatno slavi poziciju čitave Srbije, ne režima, nego svakog građanina. Niko iz opozicije nikada nije tražio ukidanje, zamrzavanje, bilo kakvu suspenziju. Ne, to nisam ni rekao. Naprotiv, mi smo insistirali da do toga ne dolazi, da se te sankcije precizno targetiraju, zato što za krađu izbora i za uništavanje demokratije nije odgovorna Srbija, odgovorni su neki ljudi, ne čak institucije, nego baš imenom i prezimenom ljudi koji su zaposeli te institucije i oni treba da budu meta tih restriktivnih mera i to je jedini način da se donose pravične. Oni treba da budu meta istrage, naših istraga i nakon toga da idu u zatvor. Ja govorim samo u kontekstu rezolucije konkretnog dana. Hvala vam, idemo na pauzu, vidimo se. I gledamo predloge za proteklu nedelju. Nekoliko puta, da ne kažem, desetine i desetine puta se večeras izgovorila ta rečenica zašto se traži međunarodna istraga ako sve možemo sami. I Pavel Grbović je, ja mislim, nekoliko puta pomenuo i ovu presudu, odnosno oslobađanje ubica Slavka Ćuruvije. I na mestu broj 1 je baš taj predlog prošle nedelje. Fondacija Slavka Ćuruvija je održala protest ispred apelacionog suda. Zar ne bi bilo logično da je tamo bila cela Srbija? I kad kažem cela Srbija, ne samo građani, ne samo novine, nego baš ovi ljudi koji danas izgovaraju da su šokirani tom presudom. Zar ne bi bilo logično da je tamo bio vrh, da je došao predsjednik, da je došla premijerka i da se ne šokiraju na nacionalnim frekvencijama, nego da dođu tu i da pokažu da je to naša stvar. Ljudi koji imaju iskustva sa ličnim gubicima kažu da to sećanje traje dok pamtite nečiji glas i da je to
neki najpotresniji moment kad jednog jutra se provodite, kažete, ja se više ne sećam kako mu je zvučao glas. I zato je bilo mnogo važno ovo što se desilo na protestu Slavko Ćuruviji. Dakle, ne samo da slušamo boju njegovog glasa, nego i šta je sve taj glas govorio i na što upozoravao i gde se Boga bi prevario predlog vredan. Mi nemamo izbora. Dakle, to je poenta. Mi smo potpuno lišeni straha od njih, mi se njih ne bojimo. Mislim da su se oni namerili na neke ljude, to jest na nas i vidim i druge kolege, i da pokreću rat koji će svakako izgubiti. Mi ćemo novinari biti ostatak života, a oni neće biti političari ostatak života i mi ćemo naravno pomoći da budu što kraći. Ja radim zato što želim da ova zemlja bude tako uređena da glavni urednici i novinari mogu slobodno da prave svoje novine, da te novine mogu slobodno da se prodaju, da građani mogu slobodno da ih čitaju. Mi nemamo izbora. To je poenta. Mi smo potpuno lišeni straha od njih, mi se njih ne bojimo. Mislim da su se oni namerili na neke ljude, to jest na nas i vidim i druge kolege, i da pokreću rat koji će svakako izgubiti. Mi ćemo novinari biti ostatak života, a oni neće biti političari ostatak života i mi ćemo naravno pomoći da budu što kraći. Možemo li mi bez Evrope i bez pomoći sa strane da se izborimo za neke uslove koji su fer i pošteni? Da li možemo da se izborimo za javni servis, za institucije kao što je REM, za slobodne medije? Ja ne znam da li možemo. Možda imamo još vremena da probamo, ali hajde da vidimo kakve su naše šanse da se izborimo sa ovakvom situacijom i sa ovako opasnim igračima. Dakle, mi smo od cele prošle nedelje i dve nedelje unazad se govorilo o tome da će parlamentom predsedavati, kao što je to pravilo, najstariji poslanik. Govorilo se da je to Nada Macura. Iznova da se ispostavio da nije Nada Macura, nego da je najstariji poslanik, profesor, naučnik, matematičar, gospodin Stojan Radenović. Onda se predsjednik dan uoči Skupštine, iako je opozicija na svim medijima gde može da se pojavi govorila da ne želi da otkrije plan šta će raditi u parlamentu, predsjednik u ponedeljak uveče vrlo jasno rekao oni će sutra doći u parlament i izaći će sa transparentima i napašće profesora matematičara Stojana Radenovića da je on lopov i da je on ukrao izbore. Zamislite kakva je to morbidna ideja. Zamislite kome je palo na pamet da izloži profesora Radenovića toj situaciji. Čak i da je istina da je Radenović najstariji, ako je predsjednik vrlo dobro znao šta će da se desi, mogao ga je poštediti. Dakle, isto je pitanje kao koje vodimo večeras, ko je obrukao Srbiju u Strasburu i ko je obrukao profesor Radenović u parlamentu. Oni koji su ga namestili, oni koji danas govore o tome da je opozicija njemu govorila da je lopov, oni koji se tako igraju, jesu li oni obrukali Radenovića ili opozicija koja je jasno kome dizala transparente da su pokrali izbore. Predlog broj 2. Ajmo, molim vas, da postavimo stvari na fair način. Na našoj listi najstariji izabrani poslanik je Stojan Radenović. Jedan od 100 najvećih naučnika matematičara danas u svetu. I zamislite vi sada, sutra će taj Stojan Radenović da pokuša da predsedava, ide himna, svečanost je ta u parlamentu, on treba da predsedava. Jedan divan čovek, ponos Srbije, u pravom smislu te reči, jedan od 3 ili 4 čovjeka iz ove zemlje koji je najpriznatiji u svetu. Treba predsedava tim parlamentom. A onda će mu izaći jedan koji nije mogao razred da završi u srednjoj školi u Trsteniku i da njemu viče lopove i svima drugima uzurpatore, vrati mandate, ja sam pametan, a ti si glup. Saglasno navedenim odredbama, dnevni red je sledeći. Potvrđivanje mandata narodnih poslanika, izbor predsednika Narodne skupštine, izbor potpredsednika Narodne skupštine, imenovanje generalnog sekretara Narodne skupštine. Idem dalje.
prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Dozvolite mi da vas podsjetim na odredbe poslovnika Narodne skupštine kojima je propisan način i postupak potvrđivanja mandata narodnih poslanika u Narodnoj skupštini. Narodni poslanik stiče prava i dužnosti u Narodnoj skupštini danom potvrđivanja mandata. Narodna skupština je konstituisana potvrđivanjem mandata 2/3 narodnih poslanika. A građanima Srbije želim da čestitam na slobodnim, demokratskim, fer i poštenim izborima koji su održani 17. decembra. Zahvaljujem. Zaklinjem se da ću dužnost narodnog poslanika obavljati predano, pošteno, savesno i verno Ustavu, braniti ljudska i manjinska prava i građanske slobode i po najboljem znanju i umeću služiti građanima Srbije istini i pravdi. Služiti građanima Srbije istini i pravdi. Da li vi razumete da je to jednako kao da odete u WC skupštinski i podnesete zakletvu? Poslanici položili zakletvu. Opozicija zviždala najboljem matematičaru sveta i najstarijem poslaniku Stojanu Radenoviću. Njemu su pretili, njemu su zviždali. Stojanu Radenoviću su zviždali. I hajmo da vidimo kad se traži otvaranje RTS-a, da li se na ovo misli i po ko zna koji put, predlog broj 3. Demokratska država mora da ima funkcionalnu skupštinu, oko toga pretpostavljam da se svi slažemo. U toj skupštini se rešavaju najvažnija pitanja društva. Imate li predlog kako da se skupštinski procesi pokrenu u ovom sazivu posle današnjeg dana? Evo, pitanje za sve, ali krenut ćemo od gospodina Orlića. Jeste videli šta su radili i ovi sa tajkunske liste Đilasove, što su direktno tamo pod njegovom šapom, ali i ovi njegovi poslušni iz DSS? Dakle, zaleteli se na čoveka koji predsedava konstitutivnom sednicom, koja je svečani trenutak, koja je nešto što bi trebalo da bude za ponos jednoj zemlji. Zaleteli se u Stojana Radenovića. Nikada nismo imali ovako bezveznu izdajničku. Samo sačekajte. Nema više dinara na sebi. Nema više tablica. Gospodin Jovanović. Vi ga puštate da napravi državu. Ali ajde da se zaustavim. Ja mogu da vas stvaram. Gospodin Jovanović. Izrodo. Molim vas. Gospodo. Vama lično kažem. Gospodo. Sačekajte. Ako možemo da vas zaustavimo. Molim vas. Ne. Gospodin Jovanović. Evo ga rezultat. Odakle hrabrost da 2024. govorimo o bilo kakvoj izbornoj krađi, ako smo na vlast došli na krilima pa najveće krađe u istoriji Srbije, koja se dogodila 5. oktobra. Ja sam kao narodni poslanik 27. oktobra prošle godine uputio Ministarstvo unutrašnjih poslova zahtev za pristup informacije od javnog značaja koliko je ljudi preseljeno u grad Beograd od u mesecu septembru. Ovo su sve dostavnice. Poslao sam preko 25 dopisa. Ni jedan jedini odgovor nisam dobio. Zašto bi Ministarstvo unutrašnjih poslova prikrivalo podatak o tome koliko se ljudi naselilo u jednom mesecu u Beograd iz drugih gradova Srbije, iz Niša, iz Novog Sada, iz ne znam drugih gradova gde nije bilo izbora. Dakle, svima je sve jasno. Ovde su predstavnici režima uhvaćeni u krađi. Oni su kleptomani. I ne kradu oni samo izbore. Oni kradu živote, oni kradu novac, oni kradu budućnost, oni kradu slobodu. Na jugu Srbije se danas, gospodine Stanoviću, vijore albanske zastave, a sve su naše poskidane sa severa iz Kosovske Mitrovice. Dok oni ovde u Srbiji pevaju veseli se srpski rode, dole se preti uživanju spomenika. U istočnoj Srbiji danas Kinezi planiraju da nasele 60.000 ljudi. Da li su im naše zlato? Da li su naš bakar? Ma to je važno da građani Srbije čuju. Ovo što on radi su manipulacije i obmane i šibicarenja. 12 godina to radi. Jel mogu ja sad da postavim neko pitanje? Ako dozvoljavate, gospodine Orliću, pošto ste mi dozvolili da kažem kako glasaju Srbi na Kosovu i Metohiji. Hvala, gospodine Orliću.
i na mesto broj 4, pa hajmo da vidimo i da probamo da nađemo neko logično objašnjenje zašto je po ko zna koji put vlast odlučila da ne gledamo, recimo, u direktnom prenosu šta je to opozicija rekla u Strasburu na zasedanju Evropskog parlamenta. Zar ne bi to bilo bolje da smo svi videli uživo šta oni to pričaju i da onda bude najprirodnije da nam posle toga oni objasne kakvi su to izdajnici i kakvi su to poltroni i kakvi su to podanici. Umesto toga odlučili smo se da samo čujemo šta nam o tome kaže premijerka. Pa hajmo da vidimo koga bruka premijerka. Da li premijerka bruka sebe ili bruka sve nas zajedno. Predlog broj 4. On će da mi pošalje misiju i ta misija će da kaže kako da... I toj misiji mi svi da kažemo kako je. Oni svi da nas dovedu tu na saslušanje, pa mi tu da kažemo njima šta je bilo, kako je bilo. Ja da vidim, daj mi jedinstveni matični broj građana. Aha, ti si tu, glasaš tu, a pre 3 godine si glasao tamo. A ko je tebi dozvolio da se preseliš? Vi razumete da je to taj nivo međunarodne istrage? Da oni poređaju sve naše građane? Pa sve da ih ispitaju. Pa ti njemu da polažeš račune, Toninu Piculi i Josipu Juratoviću i Fioli von Kramon. Pa će oni da odluče šta će da se dešava u Srbiji. Vi razumete šta radi naša opozicija? To vam je rezolucija na nivou argumenta Radio Milev. Ja još jednom kažem, ljudi, vi razumete da je tamo 705 ljudi koji sedu. Vi razumete da, da je teže postati odbornik u Skupštini Beograda nego evroparlamentarac. Da, molim vas da se osvestimo, da znamo o čemu pričamo. Samo mi imamo te podguzne muve, tu podaničku opoziciju. Kada je usvojena ta rezolucija Evropskog parlamenta, koja za mene zaista, sad mi možemo pričamo, u toj rezoluciji ima ovo, ima ono, ima... Meni je ovo nekako ta rezolucija. Dakle, to je ukidanje suvereniteta i najviše podsjeća na ultimatum Austro-Ugarske 1914. ili julski ultimatum. Ja sam iskoristila pre neki dan taj izraz da su kao podguzne muve. Pa su mi neki rekli, pa dobro, nije baš primereno. Ali ljudi, kako ovoliko podaništvo? I hvala vam mnogo što ste nas primili u Evropski parlament. Evropski parlament ima 705 evroparlamentaraca. Može da dođe u Evropski parlament kogod želi. S ulice možda dođeš. I hvala vam što ste nas primili, što ste nas udostojili. Mi jednostavno nismo takav narod. Dakle, mi smo se protiv... Naši preci su se protiv toga borili. 14. Rekli su sve može. E, ne može stranac da dođe da vrši istragu u mojoj zemlji. Ne može i nikad neće moći. Verujte da ja mislim da su i ovi evroparlamentarci da misli da ovi nisu baš uvinkli. Ja bih volela da vidim da mi neko dođe i da mi traži međunarodnu istragu. Da ja, kao predsjednica vlade, pa makar i u tehničkom mandatu, da dozvoli međunarodnu istragu u sobstvenoj zemlji, ja bi, verujte, tog trenutka bih dala ostavku da mi neko to traži. I ovo bi ukratko bilo to. To bi bio sve zapravo jedan isti utisak koji bi se sveo po to pitanje. Vi razumete stvarno o čemu se ovde radi i koliko je sve deluje da ništa jasnije, a uopšte nije tako jednostavno. I kako bismo bili iskreni, pa teško da baš znamo šta da mislimo, kako je stiglo do ovoga i kako smo dozvolili i koliko smo stvarno saučesnici da nam sve ovo izgleda ovako kao što izgleda. I srećan kraj ove nedelje. Dakle, desila se jedna stvar gde nema ko nema mišljenje. I to je ono, svi imaju stav, konačno znaju, svi su kompetentni i niko ne počinje s rečenicom sa mislim, nego svi vrlo dobro znaju. Dakle, svi vrlo dobro znaju da li je Takir Carlson novinar ili nije novinar, da li sme da se pravi intervju sa Putinom ili ne sme, da li je on propagandista, šta bi ga oni pitali da su ga pitali. Jedino je malo ostalo nejasno šta vi mislite, bez obzira šta je Takir Carlson,
da li je propagandista, da li je novinar, da li je napravio najgori, najopasniji ili najgluplji intervju svih vremena, je li moguće da bilo ko raspravlja o tome da li treba da mu se zabrani da prolazi kroz bilo koju zemlju Evropske unije. Predlog broj 5. So our opinion would be to view it in that light as a sincere expression of what he thinks. And with that, here it is. Mr. President, thank you. On February 22nd, 2022, you addressed your country in a nationwide address when the conflict in Ukraine started. And you said that you were acting because you had come to the conclusion that the United States, through NATO, might initiate a, quote, surprise attack on our country. And to American ears, that sounds paranoid. Tell us why you believe the United States might strike Russia out of the blue. How did you conclude that? It's not that America, the United States, was going to launch a surprise strike on Russia. I didn't say that. Are we having a talk show or a serious conversation? Here's the quote. Thank you. Izvolite, dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ivana ovde iz Beograda. Izvolite. Ja bih za početak Olivera, izvinite, Olja. Hvala. Da pozdravim vas i vaše goste. I da glasam za predlog broj 3. Jer RTS mi pravi muku već godinama. Ne znam kako dozvoljavaju takve stvari, da se ne čuje ništa. Naš narod, 80% naroda u Srbiji, ne zna ono što se stvarno dešava u ovoj zemlji. Ja mogu da vam kažem samo da mi je krivo što pripadam ovakvom podaničkom narodu koji je dozvolio da ovakva vlast dođe i da manipuliše i da vlada našim životima. Dobro, to to. Ja vas ne bih više zadržavala, samo to sam htjela da kažem. Pa sad, kako nam bude, bit će nam. Hvala, laku noć. Hvala, prijetno. Imam kuću oko kuće, imam oči kroz kapir, imam leba oko leba, imam kuću oko kuće. Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Milomir iz Obrenovca ovde. Izvolite. Olja, da pozdravim vas i vaše goste. Takođe. Glasam, mada sam se dvoumio između 3 ili 4, ali glasam za predlog broj 4. I šteta što ne mogu, gospođo Brnabić, lično da je kažem, 2012. kada Toma Nikolić nije pobedio u prvom krugu, kada su pokazivali Đakove narodu sa kao lažnim listićima, pokradenim izborima, kada su se obraćali i Evropskoj uniji, i Ruskoj, i Američkoj ambasadi, tada nisu bili oni izdajnici, a ovo je sada, gde je očigledna krađa bila, oni su izdajnici. Hteo bih da pitam vaše goste iz Demokratske stranke Srbije, pa što on kaže da treba sami da se borimo. Zašto se nijednom nisu pojavili ni na jednom protestu? A njihov predsednik Jovanović Miloš je pre možda nepuna dva meseca rekao da protesti nisu nikakvo rešenje. Dobro. Odgovor vas čeka. Hvala vam, laku noć. Jel treba da krenem? Treba da krenete, izvolite. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Ovdje Dejan iz Beograda. Dobro. Rođen 40,
45. godine. Rekao sam vam dobroveče. Sve sam čula, samo vi nastavite. E, hoću da vam kažem da se Šiptari nama svete. A evo sad... A evo zašto? Niko od ovih gospoda što sede sa vama ne sećaju se da su Šiptari, tada su bile oštrije zime, grejali Beograd. Hiljade Šiptara je bilo sa džakovima drva kojima su snabdevali Beograđane. Sav ugalj su nosili Šiptari i spavali po podrumima. Oni se sada na neki način svete nama za poniženja koje... Ne moramo baš da čujemo svaku dosetku. Lako noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdravio bih vas i vaše goste pre svega. Dobroveče. Primili pozdrave. Petar iz Novog Sada. Dobro. Pa znate što, stvarno sam fasciniran. Želeo bi za predlog broj 4 da glasam. I... Dobro, mi ćemo napraviti bilborde kako se uključuje u emisiju kad budemo imali para za to. Do tada sve da najbolje, laku noć. Ne znam čemu da se stvarno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče vama, vašim gostima i gledalcima naravno. Ja bih glasala za predlog, mada mi je bilo jako teško, fantastično je super, mi je bilo teško da odlučim za koji, ali pošto je predlog broj 2, neki koji sam lično pratila, i mogu samo reći da je bilo stvarno poražavajuće gledati naše izabrane predstavnike, tačnije našu skupštinu, koja je više podsjećala na neki reality program koji pokušavam da izbegnem celog tog života, a ne na neki najviši politički nivo od koga svi možemo očekivati, ako se slažete. A mada možemo i predlog broj 3 sa tim povezati u suštini. Nije ništa dalje od toga. Dobro, a šta vi mislite, gde je odgovornost? Na čijoj adresi? Odgovornost je na svima nama. Znači, ne možemo reći da su svi ti ljudi tamo koji su postavljeni, oni krivi i mi smo ih tu doveli. Tako da ipak negde smatram da mi kao narod moramo da se pokrenemo i da promenimo to, da ne bi ovo izgledalo tako blamantno kao što sada trenutno izgleda. Hvala vam. Lako noć. Imam leba, oko leba, imam kuću, oko kuće. Izvolite, dobroveče. Izvolite. Halo? Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Broj 1. Broj 1 je moj predlog, a ova 4 ostala. Ostala 4 idu na vašu dušu. Broj 1 je moj predlog, a ova 4 ostala. Evo, na moju dušu i vama, lako noć. Ruke moje, da ne
Izvolite, dobro veče. Dobro veče, Vesna kraj telefona. Izvolite. Glasam za predlog broj 2. Hvala, da li me čujete? Slušam vas, da, šta kažete, zašto? Ne razumem da ti u nedelji koja je za nama i u kojoj smo imali onakve situacije i onakav govor predsjednika Srbije na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, ti dovodiš u sve emisije ovog lika Marsenića koji brani Kurtija kako nije bio terorista, nego eto neki mučeni student kada je uhapšen. I Grbovića koji je na isti dan sednice Saveta bezbednosti išao rođenu državu da tuži. Da traži da nam se ukinu sredstva, pošto on valjda nije Srbin i ne živi u Srbiji. Njega to izgleda ne dotiče. Nećete Grboviću na silu stranci dovesti na vlast. Prihvati da te neće ovaj narod. I umjesto da se sa svojim sunarodnicima raduješ, što je ispred našeg predsjednika pisalo Srbija, a ispred Kurtija samo njegovo ime, ti deliš istu ideologiju sa Kurtijem i ponavljaš njegove rečenice u svojim govorima, kako treba da uvedemo sankcije Rusiji. A sasvim sam sigurna i videli smo svi da nijedan od vas ne bi smeo celom svetu u lice da kaže da je Srbija nezavisna, suverena zemlja i da mi nismo ničije marionete, ni Sjedinjenih Američkih Država, ali ni Rusije, kako je Vučić, na primjer, to rekao. Ja mogu da vas zamolim samo da ne prekinete? Nemojte, molim vas, lepo ste to napisali, samo da vas pitam još nešto. Ja, što mi je žao. A stvarno mi je žao. Može lik Marsenić. Da. Lik Marsenić, evo, može odmah da odgovori. I stvarno mi je užasno žao što je gospođa prekinula, pošto sam baš htela da je pitam šta je to bilo što je najviše gdje se dopalo u govoru. U trenutku kad je Kurti uhapšen, on je bio vođa studentske demonstracije na Kosovo i Metohiji i zbog toga sam rekao da je bio student. Da li on ne prijatelj Srbije, apsolutno jeste i to uopšte nije sporno, ni tada bilo sporno. Ali vidite šta je ovdje problem. Baš na toj sednici Saveta bezbednosti imali smo situaciju gdje je Kurti optuživao srpski režim za genocid, za užasnu situaciju koju su napravili na Kosovo i Metohiji. Umjesto da predsjednik Vučić iskoristi situaciju da je taj isti Kurti pušten, bez obzira što je radio ono što je radio, a za razliku od njega neki u Španiji, tačnije Katalonci, nisu pušteni i dalje su u zatvoru, iako su secesionisti, jeli, i da to u stvari pokazuje stepen naše demokratičnosti prema Albancima u svih ovih 45, 50, 60 godina koliko smo živjeli i u komunističkoj Jugoslaviji i nakon toga. Ne, Aleksandar Vučić to ne kaže. Aleksandar Vučić čuva to kao argument da bi napao opoziciju ovdje. I sve vam se uvijek svodi na to. I meni je to potpuno nevjerovatno i to pokazuje u stvari koliko smo mi duboko potonuli kao društvo. Eto, ako lik Marsenić nešto uspeo da kaže. I još jedno pitanje je bilo, mi smo išli na demonstracije, kad god smo mislili da je to smisleno. Mislimo da demonstracije treba da imaju neki početak i kraj i da imaju neku organizaciju. Često to nije bilo tako. To se sad polako menja, čini mi se. Mislim da su i ljudi iz Srbije protiv nasilja prihvatili neke naše sugestije i oni su sami došli do dobrih zaključaka, tako da će se te stvari promeniti i mislim da ćemo i kroz institucionalnu borbu i kroz vaninstitucionalnu borbu moći da izvršimo pritisak na ovoj vlasti. Ali da vas pitam ovo, dakle, ovo bi bio kao neki utisak van liste i taj nastup predsjednika Srbije u Savetu bezbednosti. Meni je žao što je gospođa prekinula pre vremena, odnosno čim je pročitala ono što je napisala, zato što bi volala stvarno iskreno da čujem šta je za nju bilo najbitnije što je predsjednik tamo rekao. Šta je za vas? Mi smo čuli da je to bila pobjeda Srbije i da je on rekao nešto jako važno. Šta je to bilo? Jer svaki put kad mi pobedimo, nama je sve gore i gore. Mislim, ja ne znam kako porazi onda izgledaju ako su ovo njegove pobjede. Znate, to je korišćeno, čini mi se, za unutrašnje potrebe. Upravo da biste ovakvi ili glasači ili članovi Srpske napredne stranke našli podobni da onda komentarišu to na ovaj način. Nikakve pobjede tamo, nažalost, nije bilo. Znate, kada mi smo u strašno teškoj poziciji zato što je Albin Kurti taj koji vodi celu priču. On je taj koji nameće teme. On je sad nametnu temu dinara na Kosovo i Metohiji. Šta je odgovor naše države? Savet bezbednosti? Pa ne, postoje hiljadu odgovora koje može. Zbog čega? Ukoliko je to tako. Ukoliko ne dozvoljava dinar na Kosovu,
Pa zašto vi onda dozvoljavate da Albanci sa novim tablicima, koje ne treba da priznamo, putuju kroz Srbije? Znači, morate imate neku kontrameru, morate imate neku ideju. Aleksandar Vučić od 2013. godine, od Briskog sporazuma, nema nikakvu ideju. On samo laže i manipuliše srpsku javnost. I to je tragedija. I to što je bilo u Savetu bezbednosti, nažalost, je bilo upravo to. Pre svega, prvo bih hteo da odgovorim jednoj od vladankinih svedokinja na ovoj poslednji govor vladanke koje piše sa saopštenje i ostale nebuloze. Tehnički malo teško i izvodljivo da ja prepišem Kurtijev govor ako govorim 12 sati pre njega. To baš ne funkcioniše. Ali ti imbecilni naslovi koji su se pojavili u medijima i te optužbe su prosto smešne. Ali ono što nije smešno jeste što i u Berlinu, i u Parizu, i u Strasburu, i zeleni, i liberali, i socijaldemokrate, i narodnjaci, i Amerikanci, svi ponavljaju istu stvar, a to je da je vlast Srpske napredne stranke pokrala izbore i uništila demokratiju. Tu nema ničega smešnog. To je vrlo ozbiljna stvar. I tu činjenicu i tu istinu nije mogla da prekrije ni Vučićev govor u Ujedinjenim nacijama koji jeste služio za unutrašnju upotrebu, i tu se slažem sa gospodinom Marsenićem. To ne znači da o temama koje su bile na dnevnom redu ne treba razgovarati. Ali je činjenica, kada se već bavimo tom temom, da se Srbija već duže vreme nalazi u jednoj strahovitoj defanzivi kada je reč o tom dijalogu, a da je prekretnica u tom pogledu bio upravo slučaj Banjske. Pre toga je pažnja celokupne međunarodne zajednice bila isključivo na Albinu Kurtiju, koji nije poštovao dogovore poslednjih 6, 7 ili 8 godina. Nakon toga se vizura međunarodne zajednice prema tom pitanju menja. I nakon toga usledio niz jednostranih poteza koji jesu išli na štetu Srba na Kosovu i Metohiji. I treba o tome da se govori. Ali je veoma problematično kada o tome govori vlast i režim koji nema nikakav kredibilitet. Kada govori vlast i režim koji jeste instalirala Srpsku listu da umjesto da budu autentični predstavnici srpskog naroda na Kosovu, oni budu istureno kriminalizovano krilo. Ona vlast koja jeste postavila Milana Radojičića, jačala ga i na kraju krajeva zaštitila. Oni su i mentori i zaštitnici Milana Radojičića i pokazuju sve vreme da su spremni sve te Srbe na Kosovu da žrtvuju zarad opstanka Milana Radojičića, jer znaju da ukoliko on padne, da će sigurno u taj ambis povući i nekoga za sobom. I ta defanziva diplomatska u kojoj se mi nalazimo već previše vremena, najviše štete nanosi upravo tim ljudima. Nama su potrebne radikalne promjene u tom delu, nama je potrebno da se pre svega Srbi vrate u te institucije, pre svega u policiju, tužilaštvo, sudstvo, jer oni jesu jedini kakav takav garant njihove bezbednosti tamo. Nama je neophodno da se pronađu autentični zastupnici Srba na Kosovu, a ne Srpska lista, da se te veze konačno prekinu, da se vratimo dijalogu i da preuzmemo jednu proaktivnu ulogu kako bismo pokušali tim ljudima tamo da pomognemo na način na koji država Srbija može da pomogne i na način koji proizvodi realne posljedice u životu, a ne da im ponovo prodajemo priču kojim ćemo samo podići njihovom nacionalnom i patriotskom sentimentu, što će trajati 2 dana, a da ih nakon toga ponovo ostavimo na cedu. Sjetite se samo gde su bili Srbi s Kosova i Metohije kad su upadali Albanci u instituciji. Na mitingu Aleksandra Vučića u Beogradu. Apsolutno, to je činjenica. Što se tiče najjačeg utiska, najjači utisak broj 1, mislim da je naslovna strana danasa bila fenomenalna sa 2 datuma smrti Slavka Ćuruvije. Činjenica da ta presuda jeste novo ubistvo tog čoveka, novo ubistvo njegove porodice, ali i pokušaj ubistva svake nade i svake vere bilo ko građanina Srbije, slobodnomislio građanina Srbije, da može da misli drugačije nego ovaj režim i da bude u potpunosti siguran da mu se zbog toga ništa neće desiti, ili ukoliko se nekome nešto i desi, da će oni koji to nasilje sprovode na kraju biti kažnjeni i procesuirani i da će biti arhivirani u neku stranu, u neku arhivu istorije koju služi za porugu i koje se svi stidimo. Danas su ti ljudi rehabilitovani ne samo u krivičnom pravnom smislu, ti ljudi su rehabilitovani u svakom mogućem političkom smislu. Nama se danas na čelu države nalazi čovjek koji je govorio da će se osvetiti Slavko Ćuruvi, nalaze se ljudi koji ga jesu targetirali kao izdajnika i nažalost je pokazalo... Ali i čovjek koji je rekao da će podneti ostavku ukoliko pa da, ali to je, mislim, opet se bavimo
irelevantnim izjavama neodgovornih ljudi, isto kao što je strašna izjava premijerke države koja kaže da će se kao građanka boriti za istinu i pravdu u konkretnom slučaju. Pa možda bi najbolji način borbe bio da se ne oživljavaju ponovo aveti prošlosti iz tog perioda, iz političkog, bezbednosnog i svakog drugog sektora. To bi možda malo pomoglo. Nisam vas pitala za najjači utisak. A da, najjači utisak je broj 3, jer to simbolizuje apsolutno sve ono što imamo u svakoj emisiji kada gostuje nekoj Srpske napredne stranke. Pre svega Orlić, najviše. Taj čovjek je inače bio predsjednik parlamenta do skoro. Nadam se da više neće biti. Ali imate kakvu informaciju ko će biti? Pa nešto se čuvalo po kularima, da li će biti neko iz Saveza vojvođanskih Mađara. Međutim, treba sačekati i vidjeti. Ja mislim da oni neće se igrati. Jer gospođa Kovač je veoma dobro vodila sednice i ona je bila vrlo korektna prema opoziciji. Tako da ne verujem da će ići na tu varijantu. Mislim da će naći neku poput Orlića. Ali to je, evo, mi danas se ne slažemo u mnogim stvarima, razgovaramo na jedan normalan način. Da je ovde neko iz Srpske napredne stranke, ovde bi bile uvrede, mi bismo bili, ne znam, više ni ja šta bismo bili. Dakle, sve to simbolizuje dokle su oni doveli naše društvo da mi na takav način razgovaramo na RTS-u, u bilo kom programu. To je strašno. Najjači utisak, premijerka je broj 4, je li tako? Mislim, ono što ja gledam, mislim, nekako posao mi nalaže da gledam sve te jutarnje programe, naročito kad su teme koje se tiču Evropske unije ili spoljnih poslova Srbije. I kontrola protoka informacija koji, naročito u ovim evropskim i spoljnim poslovima, je skoro pa potpuna. Imam osjećaj da je to zbog dijaloga Beograda i Priština na prvom mestu. Prosto ne može sva javnost da čuje sve ono što treba da čuje. Primetno je bilo da se RTS igrao sa onim slajdovima i onim rezultatima glasanja u Strasburu. Primetno je bilo da je prekinut prenos iz Njujorka kad je premijer Kurti trebao da govori. Mislim, tako zvani premijer, nemojte. Da, ok. Ali hoću kažem da prosto taj protok informacija i građani nemaju pojma o čemu se sve razgovara i u tom dijalogu sa Prištinom, šta je sve usvojeno i što se tiče našeg odnosa sa Evropskom unijom i na kraju krajeva i svih ovih problema koje imamo vezano za sankcije Rusije ili bilo kakve geopolitičke priče. A da li vi uopšte možete zamisliti taj sinopsis u nekoj uredničkoj glavi koja kaže ne, naši građani su nedorasni i mi njima moramo hitno da prekinemo prenos čim završi predsjednik Vučić i da to uradi 20 televizija. Da sve nacionalne frekvencije prekine prenos. Znači, ne samo što nismo čuli Kurtija, nego nismo čuli ni ostale predstavnike zemalja Saveta bezbednosti. Vidite, mi smo imali slučaj u Skupštini. Dakle, kada imamo repliku 2 minuta, onda Aleksandar Vučić izdominira sa 20 minuta ili pola sata, poklopivši sve ono što smo mi rekli. Toga nema na Savetu bezbednosti. On ne može tamo da dominira zato što obojica imaju isto vreme. I to je bio razlog zbog čega oni nisu dozvolili da se čuje. Je li to ponižavanje građana? Ako ja nemam toliko poverenja da ti pustim da odgledaš jednu celu sednicu, pa ti sam zaključi o čemu se radi. Je li to ponižavajuće? Naravno da jeste, ali mislim, nema tu šta građani... Ima li ova gospođa razloga da bude ovoliko ponosna i da se raduje što je nije dozvoljeno da sama zaključi da je Kurti najveći zločinac svih vremena? Zar ne bi bilo slađe da je sama to videla? Prosto sam zapanjena, evo, 30 godina sam zapanjena da je toliko... Ja ne bih rekao da se tu radi o nepoverenju prema građanima. To je nedostatak samopouzdanja. Ukoliko vas panično plaši da bilo kakav protok informacija, da bilo koje drugačije mišljenje može u sekundi, u danu, da preokrene sve u zemlji, da sruši tu vašu kulu svemoći koju ste gradili svih tih godina. Ono, to nije pitanje poverenja prema građanima, pitanje elementarnog samopoštovanja i samopouzdanja.
prva gledateljka koja se javila je rekla da ne može da veruje da smo mi toliko podanički narod. Ja se prosto ne bih složio sa tim, jer prošle godine zaista građani Srbije su više od 100 dana proveli na ulici na raznim protestima, na raznim skupovima, borili se protiv svih nepravdi i zala u ovoj zemlji. Prosto je situacija takva da u jednom značajnom delu Srbije to do ljudi ne dopire. Ja sam potpuno siguran da za gospodina Marsenića i mene u mnogim krajevima Srbije nemaju predstavu o tome ni ko smo, ni šta smo, niti da su nam ikada čuli glas, niti da znaju čime se bavimo. Ili nas znaju kao iz nekih nemih filmova, znaju samo lik. To je jedan od onih odroda ili jedan od bivših predstavnika vlasti Đilasovog režima ili šta već. Tako da ne bih bio toliko kritičan prema građanima ili samo kritičan prema nama kao narodu, jer ja sam deo toga, ja jesam i Srbin, čisto da i to odgovorim. Ove gledateljke koja je prepoznala nadljudske napore Aleksandra. I znate šta, Olja, vi polazite od sebe, znači vi razmišljate na jedan normalan način, oni ne razmišljaju na normalan način. I tu je ta osnovna razlika. Njihova struktura mozga je drugačija. Dakle, govorimo o čitavom sistemu Srpske napredne stranke i toga kako upravljaju medijima. Dakle, oni kriju informacije zato što se slažu, se potpuno plaše istinitih informacija. E sad, samo da vas pitam za kraj, pošto ste, kad sam vas pitala kako ste se našli u fokusu premijerke, rekli ste da imate neke informacije više nego što ima neko drugi. I samo da tako završimo. Vaše informacije kažu da li će se vlast jednako kao što se iznenadila ovim odnosom snage koje su glasale u Evropskom parlamentu, hoće li se iznenaditi i reakcijom i odgovorom Evropske komisije? Prvenstveno će se iznenaditi reakcijom nekih država članica, nekih zemalja koje su moćne na neki način u svim ovim našim balkanskim odnosima, a s druge strane, verujem, posle izveštaja ODIR-a i reakcije Evropske komisije. Na koje zemlje se misli? Na neku zemlju koja treba da se pojavi u nekom papiru zbog uticaja na izbore u Srbiji. U pismenom? U pismenom, da. Okay. Hvala vam najlepše. Znači, utisak protekle nedelje, mislim da ćeš da presudiš ti, dakle snimatelj ovog puta posle dužeg vremena presuđuje. Imamo isti broj glasova na mestu broj 1, dakle Slavko Ćuruvija, oslobađajuća presuda 25 godina. Kasnije već je pokazan taj broj 1, nisam morala da kažem šta je drugo, hvala vam. Znači, utisak nedelje, dakle, važno je da ne zaboraviš glas. Važno je da ne zaboraviš glas, da ne bude nesporazuma. Twitter je takođe glasao za predlog broj 1 i tako je predlog broj 1 došao na 3. Pošteno je. Važno je da ne zaboraviš glas i zato što je važno da ne zaboraviš glas, ja ću da vas podsjetim da vam je pevao večeras Nebojša Glogovac, koji, kako piše u novinama, nas je napustio pre 6 godina, ali nije nas napustio i neće. Dakle, slušajte šta vam govori i šta vam peva. Lako noć i sve najbolje. Mi nemamo izbora. Dakle, to je poenta. Mi smo potpuno lišeni straha od njih, mi se njih ne bojimo. Mislim da su se oni namerili na neke ljude, to jest na nas i vidim i druge kolege, i da pokreću rat koji će svakako izgubiti. Mi ćemo novinari biti ostatak života, a oni neće biti političari ostatak života i mi ćemo naravno pomoći da budu što kraći. Ja radim zato što želim da ova zemlja bude tako uređena da glavni urednici i novinari mogu slobodno da prave svoje novine, da te novine mogu slobodno da se prodaju, da građani mogu slobodno da ih čitaju. Mi imamo izbora. Dakle, to je poenta. Mi smo potpuno lišeni straha od njih, mi se njih ne bojimo. Mislim da su se oni namerili na neke ljude, to jest na nas i vidim i druge kolege, i da pokreću rat koji će svakako izgubiti. Mi ćemo novinari biti ostatak života, a oni neće biti političari ostatak života i mi ćemo naravno pomoći da budu što kraći.